Nemam dve dobre vesti, ali imam jednu dobru vest. Stvarno imam dve dobre. Zašto ne bih imao dve dobre vesti? Prva dobra vest je to da je preko puta mene jedan divan gospodin, jedan veliki glumac za mene i moj prijatelj, ali to će objaviti nakon prve vesti. Znači, vraćamo se na prvu vest. Prva vest je to da je moj novi stand-up pod nazivom Slepilo. Da, mazan sam naslov od Pekića i Saramaga, ali nije toliko umetničko delo. 16. april u 21 sat, Jazz Kantina Lisabon, koja je promenila sad ime i sad se zove Lisabon Bar. Jebote koliko informacija, ko će ovo popamtiti. Tako da, mislim da će na ticket servisu karte biti u prodaju od sutra. Danas su već karte u prodaji na Fari, pošto je ovo danas je petak, znači ovo već u prodaju odavno. Znači, u prodaju su karte i preko ticket servisa i preko blagajne Kombank dvorane. Tako da vas pozivam da dođete, da eto, malo se opustimo, da vam kažem šta mi leži na duši već godinu dana koliko nisam pozvan nigde i ovo je moj prvi nastup nakon skoro dve godine u stvari, ne računajući jedan nastup na koji nije došao niko, osim policijskih službenika, ali hvala i njima što su došli, je. Tako da ih pozivam ponovo. Dakle, još jedan puta Slepilo, 16. april, 21 sat, stand-up pod nazivom Slepilo, to sam već rekao, sorry, da. Ovo ću sad iseći kasnije da ne slušate dva puta Slepilo. Znam da ste se obradovali, nemojte, suzdržite se toliko radosti i entuzijazma i prosto te pozitive nije zdravo za vas, pogotovo ne za vas sa Twittera. Preko puta mene najavio sam onu drugu dobru vest, je jedan čovjek koga ćete sigurno prepoznati za razliku od prethodna tri gosta, dobar jedan računa Ljubo Bandovića, njega ste prepoznali, ali ovog čovjeka sigurno znate. On je upečatljiv i likom i delom, a iza sebe ima mnogo toga. Rođen istog dana kad i ja, hvala Bogu, pa nije dan posle, jer taj dan se zna ko je rođen. 5. marta je rođen jedan nesek, što bi rekli. Dobro mi došao. Bolje te našo, što kažu. Mrzim to, tu poštapalicu, bolje te našao. Da. Ede, u boljem te našao. Ne znam, brate. Mislim da je koren zapravo na kao... Na boljem te našao, to je malo sad već perverzno. Pa ajde sad. Na boljem te našao. Na većem. Na većem te našao. Dobro. Kako to da si bre tačno 4. marta, ali 88. E, ima strava priča za to, pošto ja sam drugo dete u porodici, od dvoje. Aha. I... pošto sam tako mali ko što jesam, sedeo sam, kako to tamo kažu kod mene u Republici Srpskoj, na zadak, na kontra, i onda je majka morala da me rodi na carski rez, što 88. godine nije bilo baš tako lako kao danas. I termin mi je bio 29. februar, zapravo, pošto je bila prestupna godina. Aha. Moja rođena sestra, Vesna, čao Vesna, je rođena 31. decembra. I ona se molila Bogu, kome god, da se ja rodim zapravo 29. februara, samo da ima gori rođendan od mog. Pa kako, po čemu služi starija sestra? Da, starija 6 godina i bez nje ja ne bih znao da beknem. Uz nju sam učio da čitam i da pišem i da sviram. Tako da, eto, izvini Vesna, rodio sam se 5 dana kasnije, šta ti radim? Viš, moj brazir je 12. marta, ja sam 4. ali on je 79. Moj brazir od tetke je 5. marta, majka 7. marta, moj divan drugar Deki Dedić 8. marta, tako da ja negde oko 12. 13. Ja marta, 8. marta isto, minjam. Oko 12. 13. marta ostajem bez para. Pa je, evo i Sandra je rođena 24. marta, ona je na dan bombardovanja. 10. marta, tako da. Što, a viš taj mart, koliko je kataklizmičan, smetio? Znaš kako, mislim, kad pogledam nas ovako, sve džuture. Ja sam čovjek u principu koji nema dlake na jeziku, izvinite roditelje sad zbog ovoga. Računao sam, moj rođendan je 9 meseci posle Ćaletovog, a sestin rođendan je 9 meseci posle Kevinog. Aha. Izvinite roditelji. Eto, samo kažem. Dobro, ako si rekao, pazi, i treba da se kaže. Vreme je da se kaže. Vreme je da konačno imam 34 godine, neke stvari moramo pričamo. Konačno, da raščistimo. Ti si rođen u Bosanskoj Gradiški, tako, odrastao si u... Sticam okolnosti, da, zbog tog carskog reza, samo si morao. Odrastao u Kozarskoj Dubici, da, to znam. Što je 50 km jedno od drugih, jedno od drugog. Porodilište to zbog carskog reza bilo u Gradišci, i mnogo ljudi misli da sam zapravo iz same Gradiške, ne znam da sam 10 puta posle toga bio, kad sam vadio rodni list, dok se moram da se vadi na licu mesta.
Zapravo sam odrastao i 17 i po godina sam živio u Kozarskoj Dubici. Svakom bih preporučio da bar jednom ode, kogod može. Jedan od najlepših gradića na svetu, znači nije lokal patriotizam, nego stvarno. Kapiram. Na reci Uni, koja je najlepša apsolutno na svetu, i ne bih menjao svoje detinjstvo, možda godine naše odrastanja bih menjao, da, ali svoje detinjstvo ne bih menjao ni za što. Tamo piše na Wikipediji SFRJ, zapravo je to Bosna i Hercegovina, sadašnja Republika Srpska. Da, država ili ti, kako neki vole da kažu, entitet u okviru Bosne i Hercegovine, Republika Srpska, s tim što probao sam jednom da pobrojim, znaš, rođen u SFRJ, 91. bila skraćena verzija SFRJ, pa je to bila RSK, pa smo bili Srpska Republika Bosne i Hercegovine, pa sećam se da sam, pronašao sam u nekom šteku, pa imao sam čak i štek kao mali, danas ne znam s parama, tad sam kao znao, dinar Republike Srpske Krajine, recimo, tako nešto, znaš, neki papir koji je ono A4. Pa čuje, to ko zna, bre, to jednog dana može imati neku vrednost, znaš. Pa čuvam, mislim, našao sam 25 iračkih dinara, recimo. Ja sam našao, kod baki bio u ormaru, starom, gomilu one stare love SFRJ sa Titom, onih milijardi, tako da, ko znaš te baba to čuvala. Si našao Soma sa Alijom Ziratanovićem? Nisam, ne znam, našao sam ono, ono, bilioni, zilioni, šta ono bilo tada. Ko znaš te baba to čuvala, izgubilo vrednost. Znaš što nešto razmišljam, evo sad ovog trenutka. Znaš što stalno kažu je, mladi matematičari otišli pa dobili ove medalje. Zato što je nama u DNK da računamo milijarda podeljena sa 4 marke u 3 popodne, u 4 popodne nije 4 marke, nego je 3 i po marke. Znaš, nama su razlomci, deljenje i financije u krvi. Apsolutno. Zato mladi matematičari šure. Pa ali Drago je već objasnio u filmu Rane, kada Miki Manojlović računa struja, pa ovo, pa ono, tako. Grejanje, koje grejanje? Struja, kad isključe struju, ja sad bez struje. Znači, mi konstantno nešto moramo da računamo i množimo, ali mi znamo da, primetio sam, Srbin zna da sabira do 300 evra i u principu to je zapravo to. Vidi, nije baš 1000 evra. Imaš dve vrste Srba. Oni što sabiraju do iznosa plate i oni što sabiraju procenat. Da. Koliko je mojih 30%. Jeste. Ja sećam samo vremena. On zna da ono, na svaku brojku da ti napravi 30%, ali ne zna da sabere koliko su dve kafe u kafiću. To da. I bakšiš. A dobro, baš nije grad u Turskoj. Ja sećam kad su moji roditelji, to je kad sam ja bio klinac, pa onda sećam se, odemo na more, oni dobiju neke regrese, pa dobiju ovo, pa dobiju ono. Pa mi ostanemo po 20 dana na moru, pa ti se smuči prosto da budeš na moru toliko dugo. Skoro sam čitao, pošto ja te imam ove decu, mali, da, imaš dvoje dece, dva, da? Sina imam, i mali su, i stalno nešto kad odemo na more, to je tri puta koliko smo bili, kao taman, taj neki 11. 12. dan, počneš da se opuštaš, da se privikavaš na more, kao aj sad moramo nazad, ja moram, ne znam, predstavu na snimanje, nemo para više, i tako dalje, i tako dalje. I a čitao sam da kao optimum da bi se telo i čovek odmorio je bar 3 nedelje. Da, 14 dana se ostalo nekada, da. Minimum 14 dana se ostalo, pa kao, aj produžit ćemo još 10, znaš. Da, da. Tako da, mislim da je to, ono, to neko kapitalističko ustrojstvo koje nas je, toliko nas maltretira da nam ne da ni da se odmorimo. Pa ja idem na 7. Ne smeš da se opustiš. Ne, ne, nikako, uvek mora da budeš prenapregnut. Spreman da doprineseš da se tvoj šef bolje osjeća. Da. Pa to je, mislim, evo, ja ću vredno i predano raditi da ti, šefe, kupiš jahtu. A sad smo svi postali Alija Sirotanović. Svi tražimo veću lopatu, naš, to jest noviju lopatu. Samo mi treba lopata. Ne. Pa ne, ne, tako bar deluju. Mislim, svi bi kao nešto da doprinose ovom svetskom... Hteo sam da... Učuješ neke terminologiju neku koju ja upotrebljavam kao protiv antiglobalističku, i to nemojte začuditi. Ništa to mene ne čudi. To ne znači da sam, da znaš, marksista niti bilo šta od toga, a jednostavno ja ne volim te ideologije, ali zaista mi se ne dopada ovo sad kako izgleda. Ma, ne dopada se nikom, čoveče. 21. vek, naravno, kako svaka godina odmiče, je tog vek individualizma, znaš. Što je jednu u ruku okej, u drugu nije. Individualizam je okej zato što ne dozvoljaš da se neko meša, da ti ulazi u kuću, da šta radiš u svoja 4 zida itd. itd. Da. Who gives a shit. Ali opet, taj individualizam je toliko ojačao da kao, evo, ja ću da tražim veću lopatu, ja ću da budem Alija, a ti, ono, kume, brate, prijatelju, izvini. Da. Urnućete nizliticu. Da. Tako da,
ne znam šta da mislim o tome. Pa to su makijavelisti, znaš, to je, makijavelizam je nekako uzeo maha i sad više to nije sada, gledam samo svoju bulju. To se pretvorilo u malo više od toga. Znaš, nije dovoljno ni sad... Nije to kao gledam samo svoju bulju, nego vidi kakva mi je bulja. Da, i to, a plus bih volao sve ostale da podavim, znaš, koji tonu, da niko slučajno ne dođe u priliku da te kao nečim ugrozi. I svi se osjećaju ugroženim. Sad, da li je to stvarno ili iluzija, ja nemam pojma, ali, brate, delo je naporno, ne mogu više ovako živim. Individualizam, znaš, za sobom povlači to osjećanje ličnog. Svi sve shvataju lično. Da. Samim tim, aj sad, da ne uđem odmah u tu temu, te woke kulture i tako dalje. Da. Baš sam, evo, juče su bili Oskari, pa sam kao malo gledao i to. Ta politička korektnost i korektnost u humoru kojem si ti, ja, eto, bavimo, će nas satrti, čoveče, razumiješ, da. Ono... Hvala Bogu, pa neki Ricky Gervais je davno rekao ono, da. Tako veliku istinu. Kaže, ne postoji tema na koju ne smeš da se zajebaviš. Da. Samo fora mora bude dobra. Da. Znači, ne mogu ja da se, pa. Bože me prosti, da pravim fore na račun raka ili ne znam čega. Mogu, ali samo ako je fora dobra. Pa ja sam pravio. Ali na lično primjerima iz porodice i tako dalje, zato što smatram da je to prvo lekovito i meni. Apsolutno. Znaš, da je to moj neki ventil, znaš, kad pominjem pokojnog Ćaleta i kad pominjem tako te neke stvari, da je to ventil. Humor je, kako kažu ono, sad ne mogu da parafraziram, ali je uglavnom istina izrečena na jedan duhovit način. Apsolutno. I mislim, šta je zapravo smiješno? Ono što kažemo, da, to je to. Tako je. To se i meni dogodilo ili tu se prepoznajem, ali onda se smeju ljudi krišom. Prvo se plaši. Ja dosta imam crnog humora, recimo, u svojim nastupima, što neki ljudi shvate, neki prihvate to okej, neki su zgroženi, ne znam čime. Jel, ima sjajno, ako nisi gledao, on se zove, Bože, Škotije, mladije, zovemo se Jigsaw, stand-up ima na Netflixu, uglavnom, sjetit ću se kako se zove. Imao je sestru koja je imala cerebralnu paralizu. Mm-hmm. I on sve vreme priča o njoj u svom stand-upu koji je tako obojen tim crnim humorom. I kad god napravi neku foru na račun svoje sestre koja je imala mm-hmm. cerebralnu paralizu, kad god neko u publici kao, on kaže, samo zaustavi sve, kaže, u čijem se ti vređaš? U čijem si crni ti uvređen? Poslaću ti link. Kaže, to je moja sestra. Ja sam to sve proživeo. Ja imam pravo da se na taj račun šalim. Da. Ja nju ne vređam. Ja nju i dalje volim. I dalje volim svoje roditelje. I ostalo braću i sestre. I volim svoj posao. Ja imam pravo. A to što ja svoju dušu lečim tako što ću pričati o njoj, a da ti ne kažem šta sam i kako pričam. Da, pa dobro, to je sve meni super. To je jedno stand-up koji... A zašto je došlo to vreme sad da moramo da objašnjavamo da i vi glumci morate da objašnjavate uloge koje igrate? To se događa, druže. Ja mislim da publika u bioskopima još uvijek skače ispod sedišta, što kaže Radovan Treći, kad ide voz na njih. Znaš, mi dolazimo ponovo u taj stadion. Da, vraćamo se zato što prenatrpanost informacijama, proizvodima, da. TV serijama i filmovima, prosto svime, i najlakše se pije ono što ti se najlakše servira, što ti je servirano kao bebi, znači ispasira i ona će to da pojede. Znači, tako su ispasirani novi Batmani, ljubavni filmovi, sapunice i tako dalje. Što bi neko razmišljao i seo posle, ili ne daj Bože nešto googlovo neki podatak koji je čuo ili doživeo gledajući seriju ili film. Da. I onda smo došli u to da bi uopšte dobili neku novu publiku, moraš ponekad malo da im objasniš. Znaš, kao ja sam, onaj postupak u filmu kad sam ja to igrao, sam mislio na ovome, pozivam se na ovo, mislim... Vidio sam da vlada velika mržnja prema određenim glumcima, pogotovo one koji glume negativce. Kad kažem negativce, negativac može biti svako koga većina, odnosno gomiletina, odnosno svetina smatra negativce. Znači, ti se utako budeš dobio ulogu u nekom filmu da glumiš muslimanskog vojnika, na primjer, ti ćeš biti predmet napada. Što je po meni idiotski. Ti si glumac. Ja sam glumac i ja svaki lik moram da branim. Ja ću igrati muslimanskog vojnika pod uslovom da taj lik... Mislim da sam primjer muslimanskog vojnika i postavio se bez veze. Pa, samuraja, nebitno je. Ne, apsolutno nebitno. Samuraja u biti, nebitno. Ću igrati ako je taj lik napisan kako treba i ako imaš šta da braniš u tom liku, znači ako braniš porive, motive, postupke, načine i tako dalje, ako imaš to da igraš i to da radiš, to je samo još jedan u nizu likova.
Da. Ali, ako mi daš da igram japanskog samuraja koji je samo zao i mrzi kineskog seljaka, da. Šta ću tim? Da. Mislim, šta da radim? Onda glumiš ono, totalnu surovost i to je to kao... To je propaganda. Da, da. To je propaganda. Totalnu surovost. Mi smo učeni, hvala Bogu, ja sam imao divnog profesora koji nas je učio da... Nema... Tebe je Nebojša Dugalić. Nebojša Dugalić, predivni čovjek, koji nam je stalno objašnjavao, ne postoji jedna dimenzija. I na flyeru, kad čitaš flyer, da. On je pisan jednodimenzionalno. Ajde, učitaj šta je iza svega toga. Dobiješ flyer koji kaže, krećemo za 3 evra po metru kvadratnom. Da. Mm-hmm. Zašto da biti sranji majstore? Znaš, zašto je jeftino? Vidiš da je broj neki ono, kako kaže, burner broj, znaš ono, 064-8621-344-349, znači nijedan broj se ne ponavlja. Da. Vidiš da je neki broj koji se neko, znači možda učitavaš stvari da analiziraš događaje sve toko sebe, čovjek. Da, da. Tako i slikovima, tako i s dramskim predložcima, mislim. A znam. Tako da... Ali humor je nekako zapao u krizu. Vidim, pa evo ti Johna Cleese su bre cancelovali. John Cleese, ej! Znaš, direktor. Ja ne znam koga iznad toga da kažem. Pokojni Carlin, to je ta ekipa kad se poređuje, evo ga Richard Pryor, evo ga Carlin, John Cleese, Monty Pythonovci, čitava ta ekipa. Pokazali su da sa svačim i treba da se zajebavaš i da humor ne može da podlože cenzuri, kao nekog vređa, pa sve nekog vređa. Onda, sve nekog vređa. O čemu mi da pričamo? Vređi mene grafiti po gradu, pa mislim, ne cancelujem ljude koji to pišu, šta me vriga. I kako je to usrana fora s tim cancelovanjem, kao poništavanjem ljudi? Ja ti pričam to kao žrtva toga. Žrtva toga, da. I ponavljam to stalno. Mislim, pričamo o tome, namerno. Nema veze. Moraju znaju. Pa mene nema nijedna novina da brani, onda ja moram sam sebe da branim. Što nekad nije loš. Da. Pazi, ja se trudim svesno da ne dajem povoda, ali sam ponekad toliko slobodan što u javnosti, što među nekim širim krugom ljudi da stvarno lanem nešto što nije društveno prihvatljivo, iako ja to možda stvarno mislio, ili da. Ta neku foru koja je, možda budi zvuči ljudima ogavna, kao, s čim sam zajebala, kao, znaš, da čuj ga debeli, kao. I tako da, nekako nisam spreman, ali očekujem da jednog dana, zbog mog dugačkog jezika i brzih prstiju, znaš, da. Desilo mi se i to, nikad sebe neću oprostiti, da sam obrisao ono, neka dva tvita koja sam, onako, gruno sam ih jako, i našao se gomila ljudi uvređenih, i prosto sam obrisao, jer mi... Nije mi prijalo to što je, dobio sam razne ono, stvari u inboxu, smeće jedno debelo, vrati se nazad u svoju Republiku Srpsku. Dok je to došlo? Pa misliš, tada im vratim. Problem je samo, nije problem, nego okolnost je samo zato što sad imam decu i samo zbog toga se trudim da baš ne okačim sliku ili tweet o svojoj deci baš mnogo i da ne pokažem baš tačno gde živim ako sam dan pre toga nešto napisao što ne smem. Da. A ne sme se ništa, koliko sam primetio. Sme se sve, ne, Darko, sve se sme. Nije tako. Mislim, pa, čekaj, stani, da se dogovorim. Što rekao moj Relja, tata, da se dogovorim. Ne smeš samo ono što sam sebi kažeš da ne smeš. Slažem se. Ti imaš tu sreću i nesreću, da si sad dovoljno slobodan, da možeš da kažeš šta god misliš. Sad najmanje govoriš. Ja se možda s nekim svojim stavovima nisam slagao ili se sad trenutno ne slažem. Mene to ne sprečava da o tebi imam i dalje visoko mišljenje i još više mišljenje, zato što si ustao i rekao, ja ovo mislim, nosite se svi u peršu. A, kako lepo ne posujem. Dobro, teo da kažu pičku materi. No, u tri sam teo da kažu. Čoveče, pravo na mišljenje, pravo na stav je elementarna ljudska sloboda. Yes. Tačka. Pod uslovom da to mišljenje i stav ne kaže ubi Roma i ubi Ciganina. Razumeš? Pa to ne spada u slobodu govora. To je ugrožavanje. Ugrožavanje bezbednosti, razumeš? Ali to. Neki ljudi misle da je i to sloboda govora. To nije sloboda. Sve drugo što ne ugrožava druge ljude, životinje, da. Biljke, gradonačelnič, uvazgled. Priče, druže, ko ti, mislim, ne razumem. Ono... Ne znam zašto ljudi misle da je sloboda govora ako kažu ja mrzim ovo. To nije sloboda govora. Ti nešto možeš da voliš ili ne voliš. Ali nije sloboda govora da stalno iskazuješ šta mrziš.
ti možeš i suptilnijim načinama da to skreneš pažnju na to. Ne moraš direktno da kažeš ja mrzim ovo ili ovoga ili ovo, želim u sporu i bolnu smrt, ko što su meni priželjkivali, ali to znaš, to nije sloboda govora. Sloboda govora da ti kažeš svoj stav o nekoj temi da. Bez bojazni da ćeš odgovarati za to. Izvinite, mislim da grešite mislim... zato što itd. Mislim da niste u pravu zato što, evo ja imam argument da. Koji sam ja čuo, pronašao, googlovao ili šta god. U redu, top, svaka ti čast, ajmo dalje. A sad, ne slažem se s tobom, pa onda ti želim dugu bolnu da. Smrt uz manjak penzije i poskupljenje infostana. Da, da, da. Mislim... Zvuči kao ono saradija nekada, naša želje, čestitki pozdravi, samo u skoro, kontri. Okačio sam bio skoro, prvo sam sebe zasmio, kad je Felix Brich sudija otišao u penziju, otišao u penziju za one međunarodne utakmice. Dalje sudi nešto, neku ligu, ali međunarodne utakmice više ne sudi. Okačio sam, rekao sam, sudiji Felixu Brichu, Stefan Bundel sa porodicom želi sretan odlazak uz penziju. Uz želje da mu penzija stalno kasni i stalno poskupljenje infostana. Zbog onog penala. Najveći problem zapravo, vraćam se sad na onu priču malo pre, ta politička korektnost, i pričali smo o John Cleese-u i pričali smo, Dave Chappelle doživeo istu varijantu, zašto se zakačio sa transrodnom osobom. Čovjek je komičar i komičari, odnosno stand-up komičari, izgovaraju neki tekst koji ne mora nužno da znači da je njihovo lično iskustvo, niti da to misle. Mi to pišemo. Ja nekad neke stvari napišem zato što smatram da bi bile smešne. Znači, to je materijal, to se zove materijal. Yes. Materijal koji služi uveseljavanju i humoru. Siguran sam da ti Dave Chappelle i setio sam se Daniel Sloss. Aha. Daniel Sloss stvarno ne misle većinu tih stvari koje izgovore. Da, naravno. I opšte je poznato da su stand-uperi i komičari kako se to kaže, ljudi najšireg shvatanja. Da. Tako da, teško je daš razlučiti to ono što mi glumci, znači u Srbiji imamo problem, ove moje kolege koji su igrali u politički obojenim filmovima, publika je malo teško razdvoji čoveka od dela. Da, da, da. Kao ti kažem, i volim i ja razne pisce i komičare i muzičare, pa su neke sam upoznao, pa su đubrat. Da, da, da. Tako da, i drago mi je što sam ih upoznao, ba da ima ta izreka, nikad nemoj da upoznaš pesnika kojeg voliš, znaš. Nema da se razočaš bez veze u delo. Da, da. Odvojiti delo od osobe. Yes. Znaš, prozivali su i gospođu Karanović i mog druga Milana Marića i tako dalje za razne stavove i uloge i ovo i ono. Jedno je delo, drugo je ovo šta oni stvarno misle, ali mislim, nebitno je to sad. Kako ti kažem? Samom činjenicom da ti i ja sad o tome pričam. Da, da. Mi dajemo njima... Na važnosti i na značaju. Jeste, ali to mora da se zaustavi negde, znaš. To nije počelo juče. Ja sam istraživo to, zato što me zanimalo da li to kao ima neki koren duboko u nekoj prošlosti. Ima, iz antičke Atine. Ostrakizam koji su izmislili, koji treba da služi nekoj potpuno drugoj srsi, poslužio posle u obračunu sa neprijateljima, odnosno onima koji su bili smetni za državu. I to je ostalo do dana današnjeg. Smatram da je to jako i ja ću to ponavljati, ali kako da kažem, kao i sve ostalo, kao i politika loših političara, kao i ekološka propast koju smo doživjeli, kao i ratovi kojima smo svedoci. Napravo, svi mi smo to društvo koje treba da krivimo jedino sebe, zato što smo dozvolili da rasplamsaju mržnju, da sruše to drveće, da upropaste ono što sam ja lično smatrao da nikad neće biti upropašćeno. Kapiraš? Da. Znači, potrebno je bilo da neko digne glas i da kaže, ej, ljudi, ne može to tako, jebi ga. U redu, ali vidi, to je opet ono što mrzim kad se bacam tim floskulom. Znači, dođeš na njegov teren, ti kad ustaneš i kažeš, ej, zemljače, tigre, brate, kume, prijatelju, moje ne sečeš drvo, glupo je, ono, promisli još jednom, ne moraš još jednom, da dve sekunde razmisli o tome što radiš, daješ mu na značaju, dolaziš na njegov teren, gde on kaže, da, ali ja ću ovom sečom, nebitan je primer, mislim da je ignorisanje, da je ignor zapravo majka ove suzbijanje te mržnje. Znaš, neko dođe na ulicu i kaže, e, nas 20 se skupilo i sad dižemo ruku i kažemo, e, mrzimo ove što su tamnije kože ili ove što drugačije misle. Pa ja se slažem s tom delimično. Mislim da to u nekim slučajima jeste dobra stvar, da ignorisanje nekih stvari jeste to dobro. To ih najviše boli.
ali neke stvari ne možeš ignoriš, jer utiču pa, direktno na naše život. Slažem se, ne možeš da ignorišeš da ti neko dođe u kuću, da ti čupa parket, mislim. Pa, zato što... a ne možemo da ignorišemo i to da nećemo disati vazduh uskoro i nećemo imati nikako pijaću vodu. Ne govorimo iste stvari, govorimo... Da, pričam uopšte kao ja u globalu sam, pa... Ne, pazi, ekološku propast ne da nećemo ignorisati, nego svesrdno ću izaći na ulicu i fizički ću im staviti do znanja da će moja deca disati čist vazduh. Ovo je bio mali propagandni program. Ali ove stvari, to kao neko je napisao grafit, posvetio grafit ovom ili onome, levičari protestuju zbog ovoga, desničari zbog ovoga. Nosite se. Da. Ne zanima me. Znači, moje ignorisanje iole kritički sposobnih pojedinaca u ovom društvu će dovesti do njihove propasti. Razumeš? Nebitan si, druže. Ćelavi ljubitelju pasa. Nebitan si. Ti si pijun određenih političkih interesa i znaš to i sam, mi to svi znamo. Sve što ti kažeš, mi ćemo samo kažem aha i okrenemo se i odemo. Mislim mi, kad ja kažem ja. Da, Znaš? Evo ti kafa. Pa. Taman dok Boki stiže kafa, u stvari dok Boki donosi kafu, Stevanu, vidiš ti šta je bez kafa, kao da je jutro. a nije. Dobri. Sjedam uveče, snimamo... Oj, meni, ja, ljubite, brate. E, hvala ti za kafu. Hvala ti, Bojane. Nećemo reći na kom si spratu. Moj prijatelj, Boki. Problem je u tome, da ne bih želio da ozbiljim potpuno ovaj naš razgovor. Ovog trena završamo to ozbiljno. Da, hoću da kažem previše ozbiljnosti, a zapravo se sve dozvoljno i sve se ruši i raspada pred našim očima. I svedoci smo toga da svi moramo negde da pravimo svoje male svetove i da u njima pokušamo da napravimo najbolje što možemo za sebe i svoj porodicu. Mikrosvet za ljudi do kojih ti je stalo. Pa to, ako je već taj individualizam o kom smo pričali na početku, sada era tog individualizma, onda ajde da individualno uradimo najbolje što možemo za sebe, a da ne ugrožavamo drugoga, nekog drugog. I to je dovoljno. Znaš, ne moramo da činimo neke velike stvari da se krijemo. Mislim da sam negde pročitao tvoj intervju ili nešto, ili da sam vidio davno, o mitomaniji koja ovde vlada i ta mitomanija će nam doći glave. Apsolutno. E vidiš, sad u vezi s tim, mi igramo jednu divnu predstavu koja se igra 12.4. u Teatru Vuk na maloj sceni sa početkom 20 časova. Predstava se zove Ukalupljivanje. Odgovorno tvrdim da je to najbolja pozorišna predstava, najangažovanija, iako ni nam to nije bio cilj, o fudbalu. Mm-hmm. Pod naslov je Tragedija loptanja u Srba. Naš divni drugar i dramaturg Strahinja Mađarević, koji je pisao film Lihvar, Crnu svadbu i tako dalje, strašan dramaturg, strašan pisac, je napisao kao vežbu na svojoj drugoj ili trećoj godini, ne bude da sam pogrešio, trebali su da pišu u stihu, i on je uzeo da piše antičku tragediju. Mm-hmm. Premisa je da čovek, običan čovek, Srbin neki, umre i dođe kod Boga, koji se zove Selektor, i da ga moli da Srbija bar jednom pobedi, ali samo pobedi na svetskom prvenstvu u fudbalu. I smestio je radnju 90. 98. i 2000. 2006. Na tri velika svetska prvenstva. I moli ga da 2010. bar jednom pobede. Znači, sve krucijalne godine kad se nešto veliko dešavalo u prostorima, mi to sve igramo kroz prizmu fudbala. Ne mora nikakvo znanje, predznanje o fudbalu da bi mogao da gledaš predstavu, jer se najmanje o fudbalu de facto i govori. Dobro, znači onda mogu da pogledam i ja. Sedi u prvi red i uživaj. Delimo pivo na početku, jer za Boga dočete na fudbalsku utakmicu. Pivo, možete da ga, ovo je vrsta pozorišta koju možete da jedete i kokice, možete se gricka, možete se dobacuje. Publika vrlo učestvuje, ja kao igram tog Selektora i vrlo otvoreno pitam ljude kad mi zafali neki fudbalski podatak da li neko zna ko je dao šesti gol za Argentinu i ostalo. Ima, kad kažem, evo, nas sedmorica koji igramo to, dvojice kolega sviraju, nas petorica igramo, da imamo i bend na sceni. Da, 12. aprila će biti šesti rođendan predstave. 6 godina mi igramo tu predstavu za koju niko nije čuo van određenih krugova ljudi. Da. 6 godina igramo, mi smo toliko verujemo u to i toliko uživamo to igrajući, nama je to zajedno terapija. Igrajući, radeći druge stvari koje sad manje voliš ili ti manje prijaju, neki ljudi ti manje prijaju, jednom mesečno dođemo, nađemo se na toj predstavi
i sve frustove onako istresemo na u toj predstavi. Ništa bolje do sad nisam radio, u ničemu nisam više uživao. I kad se dogovorim, imamo to neku zajedničku Viber grupu, koja je tek papazijanija, to kad bi mi ono neki VTK našao tu grupu, bilo bi baš veselo. Ma. I stvarno pozivam svako kogod hoće da dođe, ne samo u aprilu ako ne može imati teatru Vuk jednomesečno, bit će u maju ponovo i tako dalje. Sad kontra onom svemu što smo do sad pričali. Ima nas. Da. Mojih prijatelja, koji ne samo čak i ne igraju u toj predstavi, nego ljudi koji su bliski nama i u toj predstavi, koji veruju da ćemo tim načinom prikazivanja naših osobina i karakteristika ukazati, promeniti. A pritom je zabavno. Humor je vrlo zdrav, čak ponekad malo i preteramo, ali mislim, humoru ne može se preterati. Ma ne može preterati humoru, preterati. Tako znači, da, meni je to potpuno... Tako da nije sve, što rekli, hladno pivo, nije sve tako sivo. Da. Ali... Ima stvari, za ovo ja znam zato što sam u tome, ali sam siguran da u gradu postoji bar još 20 takvih stvari koje neguju, čuvaju i prate, zajebavaju se, razumeš, sa našim tradicijama, a to spomenuo si mitomaniju, je gde sin kaže roditeljima u predstavi koji ste vi mitomani, robovi zablude, da. Jer oni misle da će, to je ono, lični neuspeh nadomešćujem kolektivnim sportskim uspehom. Da. I to je, samo o tome pričam. I šta se sve tu među vremenu desi, nećemo otkrivati. Da. Ali ima bre, ima zdravog humora, ima sjajnih pozorišnih predstava i u institucijama i van institucija. Ima toliko duhovitih ljudi. Ljudi za mene smatruju da sam duhovit. Ja sam 60. na listi u nekom mom rangu. Znaš koliko divnih duhovitih ljudi ima oko nas. Dok nismo dobili slobodu izražavanja interneta... Moram da ti se divim kako divno bre najavljuješ te predstave. Svi kako sam ja jadno najavio moj nastup. Dve godine nisam jebeno nastupio nigde. Imate 16. aprila, dođite, ja tu nešto kenjam. Ako imaš 300 evra, najavit ću ja. Ja sam sad teo da dođem kod tebe na predstavu. Odmah sam teo da dam pare, neka parišem. A ja kad najavljam, to tako djelo je jadno. Evo, ja ti ostavim džabe karte. Brate, ja sam voditelj, jebote, valjda bi ja to trebao bolje da uradim kao... Znači ovako, 16. aprila ja u bolji stand-up nisam imao. Tako je. Potpuno novi tekst. Ne, vrati ponovo. Čekaj ovako. Ne, nije ja, nego ljudi, moraš da ekipa da koja stoji iza nastanka ljudi, ovog stand-up. Ne što sam ja. Nije što sam ja, ali ovo mi je najzreliji stand-up i najbolji tekst koji svi sam do sada su gledali, napisao. Svi koji su gledali, a ni niko. A gledala je samo Sandra. Tako je. Kako pljujem monitor i razbijam ga dok sam pisao tekst. Tako je, svi koji su gledali. To je najboljih 75 minuta koje možete da provedete i onda, i onda upotrebiš lažno izmišljeni citat. Znaš ono kad lupaju ono na plakate od filmova, Guardian pa rekao, the best film feature koje rekao. Jeste, jeste. Što je lažni citat. Časopis National Lampoon, koji tako više je. Ne postoje, mislim. Boats and Hoes. Rekli su the best comedy ever. Tako je, razumeš? Dave Chappelle me zvao i rekao, brate, nisam ja cancelovan. Slušaj, Bibi. Nego sam shvatio da... Slušaj, Bibi. Si ti tata, brate. Tako je. Ne, da, moj kolega Dave Chappelle. Ja sam sebe sam cancelovo. Ti misliš da Louis C.K. namerno pravio pauzu? Ma kao? Ajde, bre, pusti dare. To bi mogu ja da uradim isto da skrenem pažnju na sebe. Nemoj tako. Nemoj kao on, brate. Znam. Kod nas nema, nema koleginica puno stand-up komičarki, a drugo, meni izbjegavaju. Aha. Ne znam zašto. Zašto nisam u udruženju. Oni su svi nekom u udruženju, jedino ja nemam udruženje. Ja sam kao solo. Pa znam, ali ja nikad nisam volao da budem pripadnik nikakvih stranaka, partija, udruženja, pa neki to bude polazna tačka. Mislim, kako kažem, od toga otvori. Pa to mi daje slobodu. Drugo, hoću napraviti jedan uvod na početku, ili gde se oni osjete slobodnim. Teško je sad osloboditi publiku, znaš, ovo što ste rekao da učestvuju i tako dalje. To je jako teško. Ja sam jedan put to probao u Akademiji 28, kad sam nastupao i evo pitate šta god hoćete, znam da vas puno zanima, jer se svašta izdogađalo. Da ti ispričam jednu priču. Ništa, niko. 2000... Pitao me neko kako si. Jel? 2005. Ja, godine... Ja, ovo gorko. 2005. godine moja sestra se udala i živi u Londonu. I išli smo tamo na svadbu. I sad braća i sestre mog zeta su htjeli neto da me negde izvedu i znaju da ja će budem glumac, da se bavim glumom i tako dalje. I odvedu me u Comedy Cellar. Bio si? Apsolutno. I naravno, stoje. Izvim, mrzim te zbog ovoga.
Zašto ja nisam? Zna. I stoje prvi do bine. Svi su ono, ono after work, znaš, svi su došli u košuljama, neka ono, kravatica i to. A ja, ono, znaš, mali selj, 18-godišnji, kao crveno-belom duksu, kao idem, znaš, da, i sedem u prvi red, naravno, i naravno da će, o, i sad kako je 4 ili 5 stand-up komičara, od manje veštog do najveštijeg, pojavljaju se poslednji ortak, zamotane mu ruke, potpuno neke zavoje. Evidentno je, ovaj, kako se to kaže, pod uticajem, znači ne bi mu dao da vozi, ove, i tako ispada napolje, ali vidiš da ga sad poznaju, ga ljudi navijaju, ja ne znam, nema pojma, da, da. Sam u Londonu, čovječ. I, kao, dobro, kao, ima neko iz Australije, kao, dobro, vama smo onako uvalili najgore, kao, Škoti, znaš, kao, ne mogu ni da razgovaram, samo, sad ako gleda po onom, ima 400-500 ljudi unutra, i vidi mene onako, puno ljudi, kao, Ortak, odakle si, ja, kao, Bosni i Hercegovine. Molim? Kao, koji deo Bosni i Hercegovine? Ja, kao, Republika Srpska. Kao, ne seri, bre. Ispostavi se da je on bio u Sforu, vojsci koja je bila, ono, posle rata dolazila da začuvala red i mir u BiH. Poznaje topografiju, naveo 2-3 mesta, koje kao ne možeš da znaš ako nisi bio, što vidiš da je true, znači, da. Ne laže. Kad se njemu otvorila, ono, čakra, potpuno novog humora, i prepričava, kaže, ali sad svima priča, kaže, ljudi, nećete verovati, mi smo 96. 97. čistili kao državu od ostataka oružja i sad idemo po selima. I nađemo kod nekog seljaka, nađemo tenk u šupi, pokriveno, ono seno, kao. Mi kao, gospodine, imate tenk, kao, no, that is not a tank, that is my chicken feeder. I put food in the tube and feed my chicken 2 miles away. U tom trenutku, znači ljudi počeli padaju sa stolica, ovi burazeri od Zeta, je to kao, jel, da li se ovo stvarno dešao, pošto na nivou ekscesa u Comedy Cellaru, stiže toliko piva, nama zastalo. Stvarno. Jer kao, svi su u fazonu, ko je Ortak, koga je doveo, daj mu sa šta hoće. Kao, konobar još nije mogao da donese, nije mogao da rastavi. Ove, idu to piće, mi smo kao, ne batale, moramo da idemo, već kao, kasno je. Izlazimo mi sad iz Comedy Cellara, penjemo se u stepenice. Komičar me čeka na vratina. Tetura se, ko odnaš, oni reklamni. Oni. Da, ono, e, to, na vetar. E, baš to. I seda na Yamaha R1, ni manje ni više, tako zviznut majci. I meni kao, ej, kao, da me vozi kući. Neka, brate, kao bukalo peškić. Bukalo sam, platit ću taj taksi tih 100 funti. Kao, neka, brate. Tako da, ono, ima humor, humor se rodi čovječ u sekundi, znaš, iz tog odbremenog, ja nizam, on je došao pijan, nespreman, mislim spreman, ali je došao cirke, posvađao se sa ženom, razbio je nešto pravo, neke sudove, došao krva, razumeš, i kao, i vidio je mene, ja sam jedini obučen kao semafor, razumeš, u Comedy Cellaru, kao, okej, ti, ono, preto nisi imao bradu. I što bi rekli, ovi snove kao da mi ječe Southamptona. Bukvalno. Bukvalno, ove The Saints Go Marching i ove i kao to, toliko mi se zahvaljivo da broj, mail, daj a spasio si mi karijeru kao, daj me, mani me sad. Ali viš ti koliko on vešt komičar kako je iskoristio taj moment toga. Pazi, šansa matematička da mu se to desi, da, ali da nisi ti, desilo bi se nešto možda deseto, oni su toliko profi u tome. Ma to je, znaš, to je takav zanat. Jeste. Ja prvo stvarno imam ozbiljno divljenje prema stand-up komičarima. Rekao sam ti, kad god hoćeš, ja nemam puno nastupa, uglavnom jednom u 10 godina. Baš. Dođi. Baš, kad se odlaš. A ti si glumac, možeš odglumiš. Nemo. To ne možeš. Ja bih volao da ne glumiš. To ne možeš se lašiti. Da, ja bih volao. Ja sam dovodio glumce neke koji su mi radili to. Rale me najavio na svoj način. Rale Milenković. Pokojni Zora Modi me najavio na svoj način. Bio mi je Slavko Bileslin. Bio mi je Đorđe Miljenović alias Sky Wickler. Bilo mi je gomila ljudi koji su me najavljivali, otvarali i tako dalje. Znači, po meni, šta ti 5-6 minuta, koliko se ti osjećaš prijatno? Razumeš, toliko... Da, ne znam, 16. imam predstavu, tako da ne mogu, ali za 2 godine, kad budem imao ponovo... Ne, onda ništa. Tad ću biti mnogo mator. Pa ne, ja to iskoristit ću. Pa dobro, sećam se nastupa Karlina kad iza sebe ima groblje. Možda bi mogao takvu jednu scenografiju... Pritom to nije bio poslednji. Da, to nije mu bio poslednji, da. Ali bojim se da ne znam kako će proći ovaj. Ja sam ti kažem, ja stvarno imam ambiciju u jednom trenutku svog života. Ja smatram da je to najveštija forma nastupa. Znaš, ti prvo sam si, sam kao list na vetru. Drugo,
osim svoje verbalne i veštine i žovijanosti mozga, nemaš ni jedan drugi alat. Možeš ti da se spremiš, da budeš prespreman, da imaš materijal, da ne dozvoliš da te niko ne prekine, ali ja to ne želim da radim, želim da to bude živa stvar. Tako da jednog dana sigurno, nekako moram ja još uvijek malo da se stabilizujem, jer meni to... Najbolje probati ovako nekog koga znaš. Pa da. Probaš 5-6 minuta, 10 minuta, pa nema lupanja tu, to je kratko vreme da se olupaš, pogotovo što, kažem ti, ti imaš iskustvo nastupa, znači ti bar nemaš taj strah od javnog nastupa. Ne, nemam ja strah da izađem pred nepoznate ljude. Jeste, ovo si u pravu. Ovo je samo stvar samopouzdanja. Pazi, koliko god da ti je dobar tekst, ja sam znao, moje najbolje tekstove vrlo dokinjem, a kada dođem potpuno devastiran od života ovo kakav jeste, jer svi mi glumci, komičari, kogod, nismo imuni na život. Mislim, događaju nam se strašne stvari. Ja sam nastupao i posle očeve smrti i to par dana. Hoću da kažem da sam tad bio najbolji. Zato što si, tad toliko si usredsređen tada na sve, čitava tvoja snaga, sve ono što je tvoje, to je skupljeno tada. Ima to, Dobro, i kao ventilo, gdje vam pukne. Da, zli producenti koriste kao argument, ali nije netačno. Da je umor najbolji glumčev saveznik. Ti kad snimaš, recimo, nama bi optimalno trebalo bi da bude snimajući dan 12 sati, jer šta god da snimaš nakon 12 sati, de facto stajanja, koncentracije, da budeš u tom prostoru s nekim poznatim, nepoznatim ljudima, da radiš nešto što ti prija ili ne prija, prosto nakon 12 sati više to. Obično se najbolje stvari snimaju ili u prva dva sata, ili u posljednja dva sata. Eto, umor je kao najbolji saveznik i stvarno sam doživao par puta da to na izmaku snaga, jer prvo ja sam sebe donosio svojih 120 kilograma, nije lako nositi. Znači, onda ja kad stojim negdje, naravno ako ne daj Bože, imam neko trčanje još s oružijem, još u nekom kostimu, na 4 stepeni, pa ti nemu gunji, razumeš, pa kao, ja samo pretrčim, matori, samo ova livada, znači, još samo 4 dubla i iz drona još jednom da ga snimimo i kao, i to je to. Ti si razumno, da, ali 4 puta livada je 3 kilometra, razumeš, nisam trčao 3 kilometra nekada sam od Murija beža. I Ne vezu što je sve. Ja zato ne bežim, ja ne mogu da trčim. Da, i znači u tom umoru se desi, zato to, taj fokus, taj poslednji fokus koji ti ostaneš, ti ne znaš koliko snagi imaš u sebi u tim trenucima. Dešavalo se da celu noć snimam, pa nešto malo odmorim preko dana, pa još jedan to nešto snimim, završim tekuće stvari, što treba da obavim, kao uveče predstava koja traje 3,5 sata i u 10:30 treba da izgovoriš nešto suvislo. Da. Ovo je malo teže zato što jedan deo teksta ti ne može se držiš teksta kao pion plota. Osim ako ga nisi. Pazi, mi nemamo takvo, kako se nazvaću to, tržište. Mada, jeste, to je tržište. Da bi mi mogli da... Ti prodeš nešto, to je tržište. Pa jeste, ja napišem nov tekst i onda ga ja probam u raznim klubovima, nije bitno, dvoranama, ovamo, namo, do tog momenta kad je kao navodno premijera toga. Opening night. Gde ti onda izađeš i razvališ svoj tekst koji si već ispopravljao, možeš, ne treba da odglumiš, ali to nije gluma, ali opet ti moraš da ponoviš nešto što je bilo dobro. Ti vladaš tim materijalom toliko da možeš na licu mesta da ga prekrojiš, izbaciš, ponoviš, vratiš, dodaš sve što ti potrebno. Možda pretumbaš. Znaš kako Americi, recimo, pozoriš, funkcioniš. Premijera je na Broadwayu, recimo, 1. maja. Lupa. Predstava je gotova 1. marta. 2 meseca ranije. Oni 2 meseca idu Newark, Jersey, po Pensilvaniji, sve što mogu da obiđu, i odigraju je 40 puta za 2 meseca. Pa da. Premijera je 41. izvođenje. De facto. Pa jes. I oni dođu na tu veliku broadwaysku premijeru, ne spremni, nego crossfit spremni. Da, da, da. Glumci. Jako je bitno da znaš taj tekst koji sam pišeš, a što je najnezgodnije, bez obzira što ga ti sam pišeš, ti ne možeš da upamtiš 75 minuta materijala, tek tako. Ne možeš. Jako je teško. Drugo, jedan deo je improvizacija. Nekad će neko dobaciti, to nije izvođenje Šekspira, niti monodrame, niti bilo čega, pa da ti možeš da... I to bi bilo teško. Ja, dobacivali su nama i u Šekspira. Igrali smo jednu sjajnu predstavu. U Jugoslovenskom dramskom pozorištu Miloš Lolić, divan reditelj, pretalentovan
zvezda u Evropi, tako dalje, mislim, režirao mi ovde. I režirao je Otela. Vojin Ćetković igrao Otela, Nikola Điričko Jaga, moji mlađahne kolege i ja smo treće pozivci. I ove, cijela postavka je bila tako, začudna, boje, svetlo, da. I govori se sve u principu ka publici da bi se čuli ti divni stihovi. I svetlo u publici je stalno ono, dimovano negde na, recimo, 15-20%. Mm-hmm. Znači, stalno ti vidiš te ljude. Znači, stalno, mi sve vreme gledamo, dok ne govorimo jedni drugima, nego ljudima. Njima, da. Jer je to javne tajne, sad ima se celo ta neka ono, koncepcija. I ove, sećam se to već, je, recimo, Zvezda Partizan Basket, finale, ne znam čega, ABA ligi, recimo, nije sedma utakmica, ali je peta. U publici su 97% žene. I dva ortaka. U prvom redu. Jedan je u beloj trenerci. I sad, lako se. I vidiš ga da gleda na sat i cupka. I Vojin Ćetković u jednom trenutku sad krvi, jago, krvi, znaš što, neki veliki trenuci u Šekspiru. I sad, i on ga je primetio, da uopšte nije dečko prisutan tu. U jednom trenutku dečko se okreće ka devojci, sad mi svi to vidimo, pošto svaki šuš u publici, da, vidiš. Da, da. Okreće se k njoj kao, a viš nju? Bukvalno vidiš da je pitao, da izdeći. Kao, ono, samo da proverim koji je rezultat. Ja to. Kao, ne. I u tom trenutku okreće se i Vojin mu uhvati pogled. I njemu kaže sad neku rečenicu, više nije važno ni koji, ono ovako. I toliko je i glasno uzdahnuo da je cijela ono velika, velika sala Jugoslovensko-dramskog osjetila taj ono, blago je zatresla gde smo mi na sceni kao, a treba da smo jako ozbiljni, da, da, da. Bez minimum, ono, minimum sredstava da se kaže to veliko plemenito delo i tako da. Tako da, znaš, ti kažeš da u Šekspiru nema dobacivanja. Znači, ima to. Ga premalo, Darko. Premalo. Ima, ja sam gledao kad je Brstina, a ovaj, tada imao predstavu i kad je nekom liku ili nekom u publici, ne mogu sjetim, zvonio telefon, toliko. I on je pričao svoj tekst, ali on je to kao ono, onaj sportski komentator, sipa i meni, rekao ono, javi se. I nastavio da priča tekst. I ovaj očigledno nije ukapirao. I javi se, jevo. I onda se te koje javio. Pa jebote, pa jesi gluv, jesi normalan, pa ka, znaš, meni to ne smeta. Stand-up je takva forma da tu može da se dogodi. To ljudi dobace, nekad se slože, nekad, znaš, ono. To je u redu. I ja to čak i volim. Ima ljudi koji to ne vole, ne dozvoljavaju, neki to ignorišu stand-up komičari, ovi svetski ignorišu taj fazon. Mi smo malo još uvijek tu iskompleksirani, pa tražimo stalno podršku publike da mi vidimo da li smo mi smešni, da li im pije vodu to sranje što želiš, želiš instant reakciju. Pa to, a u principu nam to i ne treba zapravo. Pa, dobro, neka me poremeti. Zavisi od materijala. Zavisi i ko je. Da, zavisi što je. Nekad ume neko simpatično dobaci, a nekada ume neko da te baš... Usere. A da, brate, usere stvari, evo te, bilo je bio svak... Bio sam svojevremeno, sam gledao, recimo, u Narodnom Tri sestre. Čehov, Vida Ognjenović, recimo, režije, i gospođa, profesorka Vida, to voli da postavi onako temeljno. Trajalo to nekih ugodnih 3,5 sata. Počinje, znači, Narodnom predstave počinju 7:30, nekde oko 10:15, 10:30. U prvom redu, već se publika se razređuje polako i tako. Bila dobra predstava, samo dugo trajala. Zvoni gospođi telefon, to recimo 2007. 2008. nisu to ovi današnji telefoni, nego neka nokijetina onako, i pojačava se, neko je stavio na regle i pojačava se. I gospođa u prvom redu, i već, mislim recimo da je koleginica Sena Đorović bila na prosceni u tom trenutku, i sad već nema, sam sebe ne čuje. I kao, dobro, i kao, prestaće, ne, gospođa. Alo, pa i dalje sam u pozorištu. Pa traje i dalje. I u prvi rad, ovde, traje i dalje. A stigao si. Znam, već znaš apsolutno ceo razvoj događaja da neko mislio da je predstava gotova, neko je čekao kolima ispred. A stigao si. Pa dobro, izaći ću, šta? Izlazim. Poklopi svoju Nokia 3310. Ustane belu bundicu. Kao paja trošak preko leđa. Razumeš? Taka i napad. Nije, gospode Bože, to je sjajno. Mislim, kako ti kažem, to je život, kako ti kažem. Neko nije uračunao da će to traje toliko. Napolju se dešava neka potpuno druga drama, dok njih tri žele u Moskvu, ova želi kući. Ja sam bio na onoj predstavi, kad je počeo drugi čin, publika je bila u fazonu,
Nisu znali. Da, da, ima kao. Dva čina, znaš. Ima još, kao. Kao, moguće. Pa ima, mislim, to, kod, mi se tamo šalimo to, kakva izlaznost. kad igraš tako neke predstave koje imaju pauzu, uvijek, znaš, pred pauzu virneš ako je kakva izlaznost. Ko je ostao, ko nije, ko je pobegao glavom bez obzira. Sve to ovo ti pričam zato što novi mediji jedu kulturu. Znači, da. Bioskop živi na superherojima. Ok, serije jedu ono umetničko iz filmova. Mislim, filmovi se dobro se drže i dalje bore se, da. Ali gro glumaca se prešlo na serije, na Netflixe, na Apple TV-e, na Hulu-e, na ove, da, na, da, tako dalje i tako dalje. Slikarstvo prelazi na NFT, mislim, razumeš, između ostalo. Radio prelazi na... Znam. Tako je. I tada, šta je jedino što ne može da se ubije? Pozorište. Zato što je nastalo na trgu. Nastalo je na otvorenom. Nastalo je u Grčkoj tako što izađe 20 dokonih Grka, Bog im dao masline, more i vino i oni su opet bili dužni. Da. I lenjost. Da. Braća Grci. O, nije džaba filozofija nastala, da. Tamo, razumeš, legne ono kad zađe sunce oko pola 11. Kako bi mogo da zaradim para, da ne mrznem nigde. Ma ne, nego leži kao... Kad će turistička sezona? Sit sam, pa ne, neki tamo... To je čuveni citat Aristotela. Čuveni, da. Kao, edam je da zavaljam apartman. Da, da, da. Jeste malo dalje od mora, ali... Da, Sokrat držao apartmane još. Da. Ove, zato nisu bili dobri, kao. I, znaš, legne i tako gleda ono, znaš, zvezde, kao. Mislim... Ne mislim. Znaš, daj bre, druže, ono. Da. I pozorište nastajalo u takvim i sličnim uslovima, gde je kao nas 20, imamo sve što nam treba ili nemamo ništa, pa ajde kao izađu i probamo nešto kažemo na trgu. Pa onda su iz tih filozofija to, priča s Bogom, ne priča s Bogom, priča s Bogovima, mislim i ta grčka mitologija, druže, kao španska sapunica. Zevs malo bio baš radosnao. I video sam da je tu svakom rođak. Pa to ti kažem, Zevs je bio baš radoznao. I ovaj, Puls Optional. I pozorište je nastalo u takvim okolnostima, takvim uslovima tad. Pa je pretrpelo razna šikaniranja od strane crkava, država, ovih i onih. Preživjelo je mračni srednji vek, igrajući samo religiozne komade u jednom trenutku. To je zašto je pozorište ono posljednji bastion? A da li misliš da će možda da se dogodi pozorištu ono što se dogodilo, baš svemu ovome što si ti nabrojao? Šta ako, kao što sad svi misle da mogu da budu, i mogu, neki jesu postali, ne mogu da kažem da nisu, radijske zvezde na podcastu. Mislim, omogućio je internet da ti sam budeš taj koji će da zabavlja ljude, da budeš informativan ili zabavan ili kako god, ili muzičar ili ono, šta ako odluče ljudi, svidi mi se taj način, da se skupi pet ortaka i odigraju Šekspira. Nekog. Na trgu. Pa nebitno. Nebit će. Na gajbi. I postave to na YouTube. I super. To postane isto neki trend. Ja ne misliš da će to isto uništiti pozorište. Kad je počela ova izolacija, kako god se to više zvalo, ne znam ni ja, kad su nas zatvorili po kućama, pozorišta su pokušala da, prosto da bi opstala, da bi se ime makar zapamtilo, da puštaju na svojim YouTube kanalima, neki su čak i na televiziji, puštali predstave. Ne može, mislim, ja koji se time bavim, ne mogu da gledam duže od 20 minuta, pola sata. Zato što nije to taj, prvo nema taj miris, kad dođeš, druga stvar, ti u pozorište da bi otišao, mora da se, kod kuće da se obučeš, bolje ili lošije, sve jedno je, se obučeš, seneš u prevoz, kola, taksi, šta god, peške, odeš u neku zgradu, vidiš neke ljude koji imaju zajedničko interesovanje, sedneš sa istim tim ljudima, pa gledaš kako neko drugi reaguje na stvar koja je tebi smešna ili tužna, pa da dozvoliš sebi da te pred svim tim ljudima nešto dirne ili ne dirne, znači to je cijena skup doživljaja, koji si ti kupovinom karte od 300, 500 ili 1000 dinara uložio u sebe. Zato YouTube i digitalna platforma ne može da pojede pozorište. Ja duboko da znam. Ovo nije demanti ovoga, niti je suprotno od onoga što ti pričaš, ali pojava virtualnih muzeja, kako se zove sajt? Virtualni. Kako? Decentraland. Si čuo za to? Ne. Decentraland inače je jedno virtualno mesto u kome ti kupuješ... kako da kažem, zemljište, virtualno.
To virtualno zemljište je isparcelisano. To virtualno zemljište košta... Je bar tamo radi katastar? Radi. Odmah je ubeležen, da znaš, uknjižen stan. Ne mora ono da se... Ne moraš da ideš u ove, kako se zove ovo, zaboravim se više. U katastar? Pa ne znam, ja nisam bio nikad, pa nemam pojma. Ne znam, verovatno mi uknjižen. I kupuješ to isparcelisano zemljište za 20, 30, 50, 100, 200 miliona. Čega bre? Evra, dolara. U Ethereumu, sad ne, podeš, ne znam da li podeš kriptovalutu, da li je to u Bitcoinu ili u Ethereumu ili u Gitcoinu, nije bitno. Uglavnom je Ethereum taj koji je pošto je najjači i bar bio ili Bitcoin, nije bitno sada. Znači to su ogromne pare. E isto tako postoji kada ti kupiš to zemljište, kada postaneš zvanično i stanovnik na neki način, tu se gradi. To je nešto kao Minecraft, ali ne. Ne znam da si čuo. Jesam, da, poznam, da, naravno. I kad ti kupiš to, postoje i virtualni muzeji, čije onda ulaznice ne moraš da plaćaš, ako sam ja dobro shvatio, ali smo videli sličica, recimo za sličica govneta. Košta... Emoji. 2 miliona. 2 miliona evra. Cena prava sitnica. Da. Znači, postoje virtualni muzeji gde su izloženi fenomenalni radovi. Ne samo nepoznatih autora. Kupiš, ti kao virtualni vlasnik zemlje možeš da kupiš virtualni emoji govneta za virtualnih 2 miliona evra. Da, ali ne ovo za pravih 2 miliona evra. No. Nažalost, je pravih 2 miliona evra. Tu je catch. Tu je catch. Negde moraš pravo. I ulaziš u muzej. Gde je, ja sam video to zato što neko to ima, pa sam ja video snimak. Inače, kako bih ja mogao da vidim tako nešto, nemam para. Hoćeš ti kažem da se... Ma imaš ti 200 miliona, samo čutiš. Pa dobro, ne, čuvam za crne dane. Hoćete kažem da svet ide ka svom sunovratu sve brže i brže, hoću to da kažem, da nema, pazi, ima tu izuzetnih mladih umetnika čije ti dela možeš da vidiš, ima tu raznih gluposti koje ja ne smatram umetnošću, već porazom umetnosti, odnosno jednom devalvacijom, jednim uništavanjem. Umetničke vrednosti, istorije umetnosti same i svega toga. Ali imaš ti tu da vidiš i Monea i, ono, i, on, i razne druge umetnike i tako dalje. Znači ja ne znam sada, ovo sam ja ispričao samo iz onoga što sam ja video kratko, a zamisli oni koji mogu da ti ispričaju stvarno o tome. U redu. Ali, i ti sad virtualno živiš, to jest virtualno si vlasnik. Šljivika u tome. Naš kao su vlasnici. Dobro, da. I posadiš maline i nema kuda ih otkupi. Jeste, da moram da bataš na ulicu. I prospeš virtualne maline. I virtualno mleko. Virtualnu malinu. Virtualnu lokalizaciju. Ele, i odeš u virtualni muzej. Znači, zamislio sam tu sliku, već mi je pa ja. Odeš u taj virtualni muzej i okej, kao gledam te sličice u high def resolution. Šetaš, to je prostor. Ma, cool. I hoćeš da odeš u virtualno pozorište. I tamo tako neki što sediš u najkren... virtualni Stefan Bundalo, virtualni Ljuba Bandović, virtualni velikani naše glumište. Pa pazi, jedino bi išao ako ono hologramski ožive onom Miću Tomića, razumeš, pa gledam Miću Tomića. Oživeće svakoga. Pa ovo će, kao što su Tupaka, ono, pa, Tupaka. Sve može. Ali nije to to. Znam da nije to to. Pazi, pozorište je preživelo, kažem ti, mračni srednji vek, to šikaniranje od strane crkve, time što su bili nezabranjivani, nego to, sad opet floskula, sahranjivani van grobalja i ostalo. Najfascinantnije, šta su onda glumci radili, ti neškolovani glumci? Igraju religiozne komade, da ih baš ne ubiju. Idu od sela do sela na onim kolima. Da, znam, konjska zaprega. Konjska zaprezi. Dođu u selo, podignu zavesu, odigraju, kojim šta baci, baci. Šta je keč? Uvijek je jedan ortak, jedan kolega. Igro đavola. Jedan. Znači, on je podala za đavola. Šta da reći? Posle predstave, dođu gospoda seljaci, ubiju ga ko vola oko pusu, razumeš? Ugaze ga. Tako bi i danas. Ugaze ga. A tako bi i danas. Sutradan opet igra. Znaš, nije kao ima zamenu, pa kao daj malo idem ono u hiperbaričnu komoru da dođem sebi. Ne, druž. Kao, jesi dobro, da, kao, stavio sam kupus. I sutradan opet.
Što je u kodu? To je nama ono, znaš, to što imam ja puno drugara koji nisu iz posla. Da ne misliš da ti protivuričim. Ja se apsolutno slažem s tom. Ja sam i jesam za to da pozorište ostane pozorište, da umetnost ostane umetnost. Sigurno će neko drugi iz neke oblasti reći da vajarstvo, recimo, ne može ti vajarsko delo... Ne može, pa pogledaj što radi ove 3D umetnici. Dobro, to je tačno. Šta rade? Pa to je nečuveno. Još ne samo da su to izvajali, nego se to i pomera i pretvara u razne druge oblike. I izuzetno je lepo, moram priznati, ne mogu da... Slago bi kad bih rekao, znaš... U redu. Zanemarimo sada... Ja samo verujem da bi ljudi iz nekih drugih umetničkih oblasti isto branili svoju nišu umetnosti kao što ne, ja branim sad. Ne, ja ne branim uopšte digitalno. Pazi, ja se bavim digitalnim, ali sam izuzetan poštovalac, kako da kažem, novih i pravih tendencija. Stvarnih vrednosti. Znači, meni je, ja sam pre svega esteta, kapiraš, i meni je sad nebitno da li to dolazi iz digitala ili dolazi iz gline, kapiraš. Ako je kvalitet i ako je rađeno s mozgom, nebitan je... Meni je potpuno to nebitno, ali se brinem, znaš, zato što dolazimo u vreme kada više ništa nećemo moći da dotaknemo i da znamo da to posjedujemo, jer ide ta varijanta da nemamo ništa, da budemo srećni. Koliko god to nekom zvučalo vrlo apstraktno i kao teorija zavere, ide se ka tome. Znaš, žao mi je da ne sedim tu i da ne vidim tebe na daskama kako igraš Šekspira ili već koju god predstavu i ovu novu koju si najavio, zato što zaista smatram da neke stvari su, ne mogu se zameniti. Evo, ima robot koji slika identično, uzmi bilo koju sliku, Picasso, Rembrandta, da, Van Gogha. Oštampa, to je savršenstvo. Mm. To delo je urađeno savršeno, ali ono ne posjeduje emociju, ono ne posjeduje dušu koju je taj slikar uneo kada je to radio. Ali koga danas boli đoka za dušu i za emociju? Samo mi to reci. Znaš, oni će čuti, uskoro ćemo imati, hologram se pojavio na predsjedničkoj kandidaturi Obame, ako se ja ne varam. Da, čim. Je li tako? Kada je to već bilo? To je prošlo, je to... Osma? Pa, eto. 7-8 godina. Zamisli gde smo otišli sada sa tim. Uskoro ćemo imati možda ponovo Faye Dunaway, Clarka Gable-a, kako ih gledamo u sobi, kako igraju. Kako ne možemo da ih dotaknemo, ali tu su. Dobro, ali da stavim to na malo veseliju stranu. Bići komičara. Kao, moći ću budem na dva mesta u isto vrijeme. To. Ima nešto što, bez da zvučim patetično, da. Nešto što nećeš moći da 3D-om i hologramom uzmeš. Ja se nadam. To je duša. E pa to, da. To je ono što moje kolege, ja, naročito ovi mladi koji su toliko divni, koji su toliko trude i vredni su, i rade na sebi, svaka im čast na svemu, mi dajemo tu dušu. Zašto su to glumci ovakvi ili onakvi, mislim? Slažem se. Mi svoju dušu prosipamo na panj da bi je neko sekirom tuko do besmisla dan i noć. Pokupimo te krhotine, složimo ih ponovo, plačući u sobi noću, dok pokušamo da zaspimo, koreći sebe zašto smo pogrešili jedno slovo izgovarajući na sceni, da bi sutradan ujutru na probi ili sutradan uveče na to istoj predstavi ponovo izvadili te krhotine duše, ponovo stavili na tuđi panj, da bi neko drugom sekirom maljem ponovo to tukao i secirao želeći da to prilagodi sebi. Može. E to ne može niko da reprodukuje u virtualno. Pa ja se nadam. Ja navijam za to. Da me neko ne shvati pogrešno, pošto će gomilo njih shvatiti pogrešno. Ja nisam za to, zato što se ja sad kao bavim digitalnom umetnošću. Ali ja nisam. Ja i jesam za to da knjigu kad otvorim, da dodirnem stranicu, da dodirnem hartiju. Nemoj da mi serete kako čuvate drveće zbog knjiga. Kada štampate onolika sranja da gledamo vaše materijale koje delite po skupštinama i tako dalje. Znači, ja volim mislim, nemam nažalost više miris, odavno sam izgubio, ali taj miris knjige, taj osjećaj hartije koju ti diraš kada sediš, čitaš, kada dodiram, naravno ne mogu u muzeju da dodiram slike. Šta nisi nikad pokušao Pajo Ivanovića? Jesam, kad sam bio klinac, ono da pipnem da im se ono šta je, kako se ovo nabori na slikama, više što je stavio puno farbe. Vidio, šta je ovo plava, vidio što mu ružava plava. Da, baš je vizantijska ova plava bez veze, evo. Krunisanje, cara Dušana. Da, prva slika koju sam dotakao bila od Tapijeva, neka bila slika. Nije, šalim se.
Hoću da kažem, sećaš ti Tapija kad je bio, to je bilo pre... Ma, ne sećam se baš Tapija, ali bio neki restoran pored fakulteta gde sam studirao i često smo jeli nešto tu. U tom restoranu, ceo restoran je oblepljen, oblepljen, su slike Tapijeve. Da, da. I znam da stalno sam bio kao, ima 200 slika u restoranu, kao, yes. O čemu se radi? Ono je Tesla, je vrhunsko delo, njemu ste uprišivali, prikačali to da radi u Photoshopu. Photoshop, tada je. Ne, ali to kao nešto je to malo. Kao, šta, pa Jovanović, vidi, vrete, kruni mu se boja, vrete. Slažem se ja s tom, nego moje pitanje koje proizilazi iz svega ovoga... Što je iskrenija, iskrenija reakcija, recimo, da neko dođe, ko sad ne zna pravila ponašanja u muzeju, i to da uradi. Nešto ga je ponukalo da na tom delu, makar oštetio neprocenjivu vrednost, ali ponukalo ga je da nešto, ima neku interakciju s tim. To mi je poštenije, iako je pogrešno, od onih, da, ali potezi kičice nisu u skladu, mrš. Evo, gledali smo izložbu, pošto sam ja veliki fan Andy'a Warhola i gledamo, sad bila neka izložba i sad njegova čuvena Campbell supa, koju on kao dete jeo, zato je nastala, kao to su bili siromašni. I samo su imali za tu supu. Konzervu. Konzervu to. I sad ljudi prilaze kao. Kao gledaju konzervu koja je štampana na tim velikim, kako se sito, zove? Sito, ono. Sitom, na veliko, ja sam radio sito štampu, tako da znam samo sto velika sita, da bi se dobio onakav negativ, da se dobije... Ja sam pokazali, posle prvog strenja radio u ovoj štampari, sekao sam papir i nosio sam knjige, one pakovane u papirima, i tad sam shvatio koliko je znanje teško. Koliko je težak papir, druže? Jest. I možda se posečeš. Ma krvav je to leba, bre, uopšte. Tako pa da, ja se izvinjam ako je neko dobio biologiju za šesti razred sa onom mojim krvim otiscima. Jasno. To je bio... Ne, znaš šta, mene, koje pitanje se tu meni nekako nameće? Ja se apsolutno slažem i baš se i zalažem za to da ne nestane duša iz tih nekih stvari u koje unosi čovek, koji ne mogu bez krvi, suza i znoja da nastanu. Ništa ne može to da zameni. Ne postoji... Citiraš Baby Doll. Koga? Baby Doll. Ja stvarno. Da će kram sreću suze iz moj. Vidi. Ali, hoću da kažem, ali gde je naša duša, brate? Ja ne vidim našu dušu, naša duša nestaje. Više se niko ne divi lepom. Ne kažem niko. Aj sad, ja sam generalizovao. Većina ljudi više ne zanima to. Znači, imamo manjinu. Dobro, privremeno. Ali, pazi sad, imaš ljude koji su sad u takvoj položaju situaciji da ne stiže da misli o to kao duhovnim vrednostima, duši, nematerijalnom obogaćivanju sebe. Ne, ljudi ne stižu jer mora da radi dva posla ili jedan veliki posao ili je toliko veliki menadžer u Deloitte & Touche ili nebitno čemu da prosto ne stiže time da se bavi. Ali ti ljudi su najbolja publika, reću ti zašto. On je... ima uspostavio svoju vertikalu, koja glasi, ustajem u 6, idem, trčim polumaraton, kući sam u 15 do 8, istuširam se, vozim decu u Ruđere Boškoviće ili koje već škole, u 9 sam u kancu, radim do 7 uveče i za taj dan sam dobar jer sam zavalio žito i gvožđe Belorusiji, da, da. Dobar sam, ne znam, 4 miliona. I to je njegova vertikala, on to radi. On je na svim drugim mestima šupalj. Dovoljno je da mu se servira ili da mu se slučajno dogodi jedan sitan umetnički doživljaj koji će da ga pomeri iz te rutine i postaće najveći štovalac umetnosti. Zato su, ne računajući oslobađanje od poreza, ali zato su milioneri najveći poštovatelji umetničkih dela i mecene. Zato što... Pa da malo i sebičnih razloga. Ima to i sebičnih, ima to oslobađenje od poreza i svega, ali također sam siguran da veliki deo njih u svim tim šupljinama koje oni žive i to im rutinama i to jednodelnom oblačenju svakodnevnom i tako dalje, vrlo često se dešava da tako uspešni biznismeni za životne partnere izaberu neko ko je ekscentričan. Da. Ili umetnik. Jer onda su to yin i yang koji se nadopunjuju. Da. Ili ljudi koji ne izaberu životnog partnera, recimo, ceo dan menadžeriše, upravlja velikom firmom, 700.000 radnika, skladišta i ostalo, a uveče ne može da dočeka da ode u pozorište, da ode u muzej i da ode u bioskop. Da. Razumeš? Tako da, dobro, ima i onih kojima nema pomoći, ali hvala. Ima i onih koji bi zaista želeli, ali ne mogu. Ne mogu sebi da priušte. Ali ne možem, kad kažem...
nisu svi za, kako, ne možeš ti sad svima da sve nateraš da budu... Da ne, naravno, naravno. Bilo bi i glupo kad bi si volili isto, mislim, realno, naš. Ali ja mislim da... Je to, glupo. Pa, kako ti objasnim, lepota uopšte ljudi... Znate, ne vole svi ni leba. Jeste, jeste. Evo Novak Đoković. Recimo. Ne, možda voli, samo ne znam. Možda voli. Reći pljeskicu, slepinju. Ne, ništa, zaboravite lepinju. Hoćete u lepinju ili u kajzeri? Samo lepinju. Ovo je samo pljeskicu. Ne, hoću kažem, ne možemo svi voliti, ali lepota ljudi, čovečanstva, jeste u toj različitosti, u tom diverzitetu koji imamo. I tome da neko voli ovo, neko ono, a ja i ti mali uvek nešto novo. Sad se me ti navuko jebe ga na te glupe pesme, Coca-Cola, malo brzo sa zukti, jebate kakav primer umetnosti. Ali i to je za nekoga umetnost, vrhunac umetnosti. Sa mnom kad neko razgovara uvek vrlo često dođe do verbalne diareje. Ne, pazi, uopšte to nije slučajno, ovo nisam slučajno pomenuo, zato što smo sa pojavom tih nekih stvari i ponavljanjem konstantnog pozorište, balet, opera, slikarstvo, ovo, ono, jednako elitizam, jednako lažni elitizam, jednako neka superiorna bića u odnosu na neke druge ljude koji sebi, na primjer, možda ne mogu da priušte tako nešto, ali se ta bića toliko gordo ponašaju zbog toga. Osijono, ne? Znaš, zato ja smatram da umetnost ne bi trebala da bude privilegija ni pojedinca, niti neke grupe, niti klase, nego svih. I zato je možda dobro, svi imaju danas kompjuter, telefon, pa možda je dobro da... Ako ništa, možda da pročita o tome. Da pročita o tome, da vidi gde je glumio Stefan, gde je glumio Ljuba, gde je glumio Saša. Da rade šta je rekao i šta je rekao, pričao ranije. Da nadomesti tu taj nedostatak, taj duhovni, zapravo duhovnu potrebu da popuni svoju dušu. A praznina uzrokovana finansijskom... Apsolutno, nemoć. Zato sam ja veliki pobornik stava i stvarno ću se dok god budem imao snage ću se boriti za to, da kod nas, ajde za početak u gradu, ali i u državi, svaka regija mora da ima jedno pozorište za decu koje je besplatno. Koje će biti dotirano od te regije, opština i tako dalje. Podržavam te potpuno. Jer nema važnijeg pozorišta od pozorišta za decu. Nema. Slažem se. Tu neguješ kritičko mišljenje kod omladine i pojedinaca. Nego još buduću publiku, ne samo za pozorište, za bilo koje vrste umetnosti, praviš mesta okupljanja gde će se okupljati oko nečeg što može da bude plemenito, yes. A naravno uz dobro promišljanje i dobro menadžerisanje ne praviš od toga elitističko mesto, nego praviš prostor gde ćemo, mali Kimi iz kraja i ja, sad smo sedmi razred, pa ne znamo gde ćemo, znaš da ima nekih ortaka sigurno, gde? U pozorištu. Da. Tamo su, ako ništa sede ispred. Da tu... Kada će ući unutra? Ući će jer će ući devojčica koja je zaljubila, yes. Razumiješ, i obrnuto. I nekako, evo, prvi koji obeća da će to napraviti, koliko ima Srbija regija, da se ne izlupetam, pa ja ne 11, 12, ne znam, lupiću. Grad Beograd ima jedno, svaka regija po jedno, koje je besplatno, koje će biti u obavezi, imaće glumce na plati, imaće reditelje na plati, imaće obavezan broj izvođenja mesečno za škole, za vrtiće, prilagođeno uzrastima, za srednjoškolce do 18. godine i bit će besplatno. Škole će biti, potpisaći kako se to zove, ugovor o protokolarni ugovor o saradnji, da će imaju obavezu da jednomesečno dovedu tu decu. Samo taj korak je ulaganje, ti za 20 godina imaš celu generaciju koja će biti, pa da, mi smo išli... 9 meseci traje školska godina, 9 puta 4, recimo u srednjoj školi, koliko puta smo bili samo džabe u pozorištu. Jest, jest. Džabe! Išli smo često u pozorištu. Ma, tako je. I gledali smo i operu, i balet, i zaista je bilo to kad sam ja bio dete. To je bilo mnogo davno. Ne mora da mu se svidi. Ne vodiš ga na operu i na balet. Ne vodiš ga. Mi smo išli. Dobro, išli ste, ali recimo u ovoj postavci stvari ga ne vodiš, nego ga odvedeš na neku predstavu prilagođenu tinejdžerskom uzrastu, u kojoj će se spomenuti balet, spomenuti opera, da postoji i to, da postoji i druge vrste umetnosti, pa u holu okačiš, kažeš, vidiš, ovo postoji i ono. A pa želite vi ovim da se bavite? Evo dramski studio prilagođen da bude posle škole, da roditelji znaju gde ste. Mi smo imali dramsku sekciju. Ja znam, imaju danas sekcije. Imaju, ali mislim da to već prilazi na što... Ali nešta, krivim tvoje kolege neke. Ti si prvi koga čujem da ovako priča,
tvoje kolege koji su i moji prijatelji, nek me ne zamere, ali zaista me ne vjeruju zbog toga. Kad god pričamo o glumi, recimo, o tom pozivu, sad ne kažem ja samo gluma FDU ili bilo koji drugi fakultet. Ne, to jeste poziv, to je. Postoji tu i režija, postoji tu i scenario, postoji tu produkcija, postoji tu gomila poslova koje fakultet dramskih umetnosti i ostali fakulteti i privatni danas, hvala Bogu, postoje gomila. Ti si završio jedan od njih, u klasi, kažem, Nebojše Dugovića. Koji nude to. Kolege tvoje, ja bešte od umetnosti, od glume, ja ko se tu leba najao. Imamo čitavu generaciju zombija koji hoće da budu jebeni političari. A to je opasno za svaku državu. Znaš, čak je i taj Winston Churchill, kako god ga neki smatrali, apsolutno nebitno, rekao šta ćemo braniti ako ne branimo kulturu. Parafrazirao sam sad tu čuvajnu rečenicu, njegovu ako nije izmišljena i ona. To smo svi rekli, da, pitanje da, kako je to uopšte. Ma da, možda nije uopšte to ni rekao, ali lepo zvuči u biografiji kad se kaže. Nije ni bitno, istinita je, da. Kako god. Znaš, mi imamo generaciju menadžera, dete, pitaš od dve godine šta će bude menadžer. Jebote, moguće. Pa šta je to sa roditeljima? Ako mu dete hoće da bude menadžer, sportski menadžer, ja bih želao da bude mafijaš, ovaj bih želao da bude menadžer, ovaj bih to da bude političar, ovaj ima svoju stranku. Kako niko ne, mi smo te da budemo kauboji, indijanci, glumci, jebote, ja ste da budem glumac, vrata. To je bio moj san. Vidi, ne branim ljude, da. Ali donekle ih razumem. Nama se desilo, igramo jednu divnu dečju predstavu u pozorištu Boško Buha, po predstavu za decu, po Erlendu Lu. Mm-hmm. On je pisao kratke pripovetke i tako da, i zove se Pitam se, pitam koliko sam bitan. Originalni naziv je Kurt Quo Vadis, ove, gde ideš Kurte, ali ovo je latinski, baš predstaviš deci, ne pije vode, znaš. I mi smo promenili naziv. I nebitno, lik se, to ima životni prelom, neće više da vozi viljuškar, hoće da radi nešto bitno, on misli da je nešto drugo bitnije. I u jednom trenutku ja igram tog viljuškaristu, sednem samo i kažem, dobro, šta sad da radim? Ovaj me rekao da ne mogu da vozim, ovi mi ne daju da radim to što sam mislio da ću da radim. Sednem samo i kažem, da, šta sad da radim? A klinac iz drugog reda, pošto igramo na maloj sceni, tu su svi onako. E, kaže, pa idi u zadrugu. A drugi, sad kako jedan dobacio, evo ga, znaš, malo stado, pa i budi futbaler, znaš, i kreću da crkavaju od smeha. To je sasvim u redu. Sasvim je u redu. Ne, ja ne mogu s tim da se pomirim. Sasvim je u redu što su dobacili. On nije meni ništa ružno rekao, sad ti kažem zašto. Njemu je žao što me gleda kako se muči. Da. Tebi ti pomogne. Htio da mi pomogne. Evo ti instant rešenje. Da budeš poznat i priznat, jer ja kažem želim da budem poznat i priznat. Želiš da budeš poznat? Ja za ovo znam. Da. Ja imam 15 godina i za ovo znam. I ti, brate, u zadrugu, to će ti. Hej, to će ti pomoći. A znaš kako on zna? Tako što mu mama i tata gledaju to. Zato što mama i tata gledaju, jer mama i tata dođu kući zombirani. Jer ga je šikanirao neki na trafici. Pa znam. Razumeš, jer nije imala sitno da mu vrati, onda je on oteo bus plus, nije teo da je plati, nju je skinulo od plate, došla žena kući ili čovjek, nije važno. I kao, ne mogu ništa više. Ali isto tako ja živim. Isto živim teško i nikad ne dođem u situaciju, sad ću da premestim malo Jovanu Jeremiću, uvijek da gledam, malo se opustim. Dobro, nikad nije toliko teško. Pa to ti govorim, ne možeš toliko ti bude teško, znaš. Hoće ti kažem, znaš. Možda budeš toliko drogiran. Ne, moraš da dođeš premestiš sada simfonijski orkestar, u redu, kapiram, nije tvoja šolica čaja, u redu. Ali danas bar imaš 500 programa. Ja kad sam nastavio sam dva kanala, Tito na prvom i Tito na drugom, jebote. Pošto ih je bilo dvojica. Pa dvojica, ti. Jedan je bio ruski špijun, imao prst, uvojila ga svinja, nemam pojma, nešto ovo, ono, a drugi je bio kao... Ovo je prvi u drvaru. A jes, ovo je rekao, dajte bre, vamo republiku. Čekaj, zar nije bio Poljak? Ne znam, ja sam čuo da je bio Rus. Bila neka bešte. I ratovo nastanja u Strugarske. A to je navodno tačno, nemam pojma. I još neko ratovo za koga sam se iznenadio, Karađorđe. Ma ne, to se već ne znam. Majke, skoro sam slušao, ne znam, ako ja lažem, znači laže i to nešto što sam gledao. Otkud znam, ali ne neću znam. Da se... Balkan Info ne laže. Ne, oni jedini govori istinu. Ja znam da će uskoro biti invazija vanzemaljaca i autovere. Ako ne. Mi iščekamo. Zato smo mi uzeli neko brašno. Šta mišljate da će ja sebe da mesim? Molim, pa treba zamesti toke pogače. Znaš, ti kiflice sa džemom i to. Čuo sam da baš vole kiflice. Salčiće. Salčiće, bre. Voli Marsovac. Sam mi se baš jedu salčiće. Da rkne jedno 3 salčiće. Jo, sam mi rekao 30 komada. Samo kod njih se ne zove salčiće, nego...
aj ti Marsovci pičke, dok će ćutati više. Stvarno, aj dođite više, stvarno, ono. Kao, ja, postoje. Najviše volim onu, tam je favorit, ona Jovanka Jolić. Ko da? Ima neka plava gospođa koja se pojavljuje na tom Balkan Info. Koji su otali vanzemaljci i silovali na prvi četvrti. Nije ne ona floskula Elon Musk iz Republike Srpske, ako se ne varam. Ujevo. I sad, to, ako, da, da, tom, ovo je neka blaga. Znači, početi zove takve likove, meni je interesantno, slušam i da ih onda, znaš, da pustim da se same izofiraju. Ma, okej, okej, kapiram. Ne možeš, pazi, možeš, ali to su ozbiljno dobri stand-upere, znaš. Pa znam da ona dva sata drži ono slovo i Vakelu o tome da to kao iz turneje, film ono kad Voje Bravić. A i to si glumio. Da, Sorabi, Srbi, jeste, na, što na sanskritu znači. Na sanskritu znači ono, da Zora, mi nebeski. Zora pucaj. Kad kaže Goran Žika, jel ti stvarno veruš? Stvarno veruš, da sranja. Da, ti kaže, ali kad je pitao, jesi ti onaj Ljubić, onaj pjesnik? Onaj, nisam. Kako škino glas ovoga. Nisam. Par, gledao sam ga 700 puta. I ti frikovi koji ono, neću da ih nazovem frikovi, nisu oni frikovi, oni su stand-uperi. Znači, uhvatila je tu, sela je na tu mazgu i sad ona vratno dobija neku kintu. A odakle trpe informacije koje njima daje pare, vrati? Mislim, sad postoje neke... Pa pitan zbog sebe, zbog ortaka. Postoje neke priče koje sam čuo ko zapravo finansira sve to, ali ne bih da kažem. Šapim i ja ću reći. Služba! Znaš kao. Dakle, služba. Šapni mi kao. Ja to, znači, ima to na scenski šapat, to je sumanuto. Šapat je normalno kao kada pričaš neke, a scenski šapat je to, kao na izdah, ali da bude dovoljno glasno. Ima puno što kolega, što nekih mojih prijatelja koji su potpuno zaboravili kako se to radi normalno, u razgovoru, znaš. Onda kao negde treba nešto da neko da mi kaže, jesi vidio onu tamo? Znaš, a ona tamo kao... Narode, evo meni reč. Imam drugara, znaš onu foru kad kroz kašalj nešto kažeš nekom da kao ne čuje. Duj ga, znaš, i to. Imam drugara koji nema što da pogodi. Znaš koliko je smešno? Duj ga. Vete, čulo se duj. Brate, moraš... Šta ti je, bre, čovječ? Nema, čovjek od 35 godina, razumeš? Nema, 10-15 godina ne može da pogodi. Čuo sam strašnu priču, tamo je Đuričko mi je prepričavao, njemu recimo priča Branko Đurić Đuro, da je navodno imao nekog prijatelja u školi koji nije znao da slaže. Pitao ga Kjeva, naravno, Sarajevo je to. Mirza, jesi bio u školi? Jesam. Sad zamisli... Jel pitala danas? Jes. Šta si dobio? Peticu. Zamisli da stvarno postoji čovjek koji ono... Njen ćale ne zna da slaže. Juče mi je pričao tu priču slučajno, ovo sam si ti počeo. Nje, kaže, zove na telefon, javi se Slavko i Sandra kaže, nisam tu. Pa šta da kažem, gde si? Kaže ona, pa negde sam. U kupatilu. I sad on se ja. Kao, pa, Sandra nije tu. Nije. Samo sekund. I onda on odlazi do kupatila. Kuca kupatilo, a ona ga gleda ovako. Prolazi. Javlja se. Izgleda da se u kupatilu je kupa si sad. Ja sve ne prolazi ako gleda. Divan čovjek, čovjek. Znači, ne zna da laže, znači potpuno. Znači, ne vidi ga niko, ali on ima tu potrebu da opravda to. Dijapazon ljudi oko nas, razumeš? I onda, ja imam tu sklonost da na sceni, evo sad od skora i u serijama, pokušavam da pomerim, a da ne uđe u šmiru, onu lošu persiflažu, pokušam da pomerim taj dijapazon likova koji oko nas hodaju, razumeš? Prvo gledamo ih sve po televizijama, ne vidim šta je problem. Pa to, znaš, dogovaram sad za jednu seriju da probam da igram tog čoveka što ne zna slaže, ali bukvalno na ovo tuđi predložak, ono, da razumeš? Razumeš? Mislim, postoje ti ljudi. Super je faca, odlično je, baš je smešno. Bukvalno nije, promil nije moja fora. Da, da, da. Promil. Tuđa je, čuo sam je 700 puta. Ali se dobro, ti... Ma, zato što mi je koristimo privatno, znaš, Deki, moj drugar Dedić i ja, to nešto u gradu, sad nešto pijemo kafu, ovo ono, kao, ideš posle kuće, kao, da, idem kuću.
I to kao, znaš, ono, igramo pikado, pa jedan drugom, ono, nameštam ono, znaš, strelice, znaš, podeš krišom to. I ti to meni ubo keca, kao, da. I tako, dalje, tako bliže. Tako da, te, kako te neke, ono, simple stvari uđu, uđu, ono, u svakodnevno. I to, e, vidiš, kako smo se poradovali oko tuđe fore, tuđeg humora, koju, eto, ja sticam okolnosti znam i hvala Bogu što znam, da. Što si imao privilegiju da mi neko to prepriča. Ovaj, to su sitnice koje, e. Ovo mi je nedostajalo, da ti kažem iskreno. Toliko u zadnjim podcastima, iskreno da budem palamudimo i sve to, da nedostaje mi ovako obična priča. Jer ideja ovog podcasta jeste bila to, dođeš ti, dođe drugi, uglavnom se to postavljaju. Ja bi isto ovako pričali da nema mikrofona. Pa da, pa to jeste poenta, to jeste podcast. Znaš, nije podcast tu da edukuje, ima i edukativnih podcasta, ali onda ti odeš na te stranice i edukuješ se. U ovom jeste zabava. Dobar dan, dobrodošli u ranohrišćansku umetnost 12. stoljeća. Jeste s nama, jest. I to je super. Da. I ja gledam te podcaste, ali znam da tu ne očekujem. I dobro, jesmo na početku malo ovo pričali, malo težim temama. Pa pazi. I za malo dodem u agape. Da, ja sam već krenuo, znaš. Ja sam krenuo zato što ja stalno istražujem. Moj nekako, ja ne znam da li to, pa ja sam od malena bio takav, da stalno istražujem sebe. U stvari, tražim sebe, ne istražujem, nego tražim sebe i kroz druge ljude učim o sebi. I imam tu neku ja svoju priču gde kao još uvijek tražim tu svrhu. Ne vidim je u religiji, ne vidim je u ateizmu, ne vidim je u nečemu, ali je kao negde naziran. Sreća u traženju. Jeste, možda je sreća taj put, ali zapravo sreća, šta je sreća, znaš, čitao sam razne stvari. Sreća je dok imaš snage, ono, dare, brate, dok imaš snage da misliš o sebi na taj način. To je sreća. Da misliš o tome da li su se neki ljudi pored tebe osjećali nelagodno zbog tvojeg ponašanja ili tvojih reči. Sreća je dok imaš dovoljno samosvesti da se zabrineš nad sobom. To, mislim, to je za mene to neka ljudska sreća. Nikad nećemo sebe naći, ili hoćemo, nije važno. Ljudi se pronađu sutra, možda noćas se sapleteš, padneš, udariš glavom, pa se probudiš sa znanjem novog jezika, esperanta i postaneš tumač sudski za esperanto u Ujedinjenim nacijama. Da, ali ne u tom smislu. Juče sam slučajno... Stvari se menjaju i pronađeš novi smisao, novu svrhu za sekund. Za sekund. Meni se desilo da mi jedan roman promenio shvatanje života, tako što sam slučajno pristao da igram u toj predstavi i tako dalje i tako dalje. Ovaj, i to mi je postao omiljeni roman, omiljeni pisac, i samo mi je, iako sam čitao druge stvari do tada. Da. Ovaj, zadržao sam jednog omiljenog pisca pre toga, sad imam i dvojicu, obojica su, hvala Bogu, domaći, i kao, znaš, ajmo dalje. Ovaj, desi se takve stvari, meni se desilo u okviru posla, srećom. Imaš puno mojih kolega koji iz umetnosti izađu od u religiju, koji se zamonaše. Svi znamo za razne primere. Napuste ovu profesiju, pronađu se u pekari. Da. Otvore pekaru, budu ugostitelj. Dok god imaš, kažem ti, snage i živaca, da se na svojim postupkom zamisliš, evo ja sam se već zabrinuo što sam zapalio 7 cigareta, iako ne bi trebalo. Pa dobro, pričali smo. Dobro, znam, da nego kao, dok god imam, pričam s tobom, a razmišljam i o tome, kažem, dobro, nemoj više, sad ideš kući i nemoj više pušiš. Dokud imamo snage u sebi, rastrzani tempom života, viškom manjkim kilaže, novca, eurodizela, razumiješ, šta god. To je sreća, nesreća nastaje onog trenutka kad ti više ne možeš da se zamisliš nad sobom. Ili kad samom sebi priznaš poraz. Ne, ili kad misliš da si najjači. Pa. Ne, kad vidim misliš... da to danas jako popularno. Ma, daleko im lepa kuća. Kad ovaj, gomilu ljudi i među kolegama i među ovaj, ljudima drugih profesija, znaš, vidim koji su... Da. Znaš, toliko su samopouzdani bez pokrića ili sa nekim pokrićem, pa su što kaže ovaj, moja draga majka, najlepši su kad stanu na novčanik. Znaš, kad mu je ovaj, novac jedina odbrana i napad, ili ovaj, a onda prestane da uopšte razmišlja o svojim postupcima, o tome šta je rekao, nije rekao, znaš, i tako dalje, tako. I onda tako najđe neki gospodin, pa meni dobaci nešto iz kola zbog mojih BiH tablica na automobilu, usta bude stavljeno do znanja. Pa Bože, i to je, pa Beogradu moguće je.
A šta te pitan moguće i ako da nisam rast ovde? Te da ste kažem, juče sam pročitao na Instagramu, eto ima taj Instagram, osim golih riba i nabildovanih tipova, i po neku lepu stvar koju možeš da pročitaš, neki ljudi pametne stvari postavljaju, to mi je drago, i gledam, samo zapraćam sad te, volim te mudrosti, volim umetnost, volim sve to što pratim i gledam to. Ja uglavnom kole i ribe. Pa dobro, imam ih ja dosta, nego tu je Sandra, nisam teo pred njom da kažem. I gledam jedan lik, objašnjam, samo se ton čuje i kaže, nigde ne žuriš, veruj mi. Kaže, postoje ljudi koji su magistrirali sa 25, a umrli s 50. Postoje ljudi koji su magistrirali s 50 i živjeli do 90. I sad ja parafraziram to, jer sam samo jedan put prešao preko toga, nisam dovoljno toliko inteligentan, mogu da pamtim, nemam fotografsko pamćenje, ali ovaj deo znam da je takav. I onda nastavio tu istu priču i kaže, sve se događa s razlogom u vreme kada treba da se dogodi. Tako da nigde zapravo niti žuriš, niti kasniš. Tačno treba to što treba. To je mislim nešto se naslija na budizam, moguće. Nije. Mislim, liči mi na to, ne znam. Pazi, i da je budizam, i da je šta god, da je džedaizam, ne zanima me, zvuči pametno. Bio sam na Šrilanci svoje vreme, 2011. čini mi se. Jovanka Jolić, ako se ne vrlo. Kako je Ceylon? Znači, ja sam ostalo na starim podešavanju. Kako mi je Ceylon? Bio sam tad, to recimo, godinu dana posle definitivnog potpisivanja primirja između onih Tamilaca i Singezea, budisti i hinduisti. I sećam se, vozim se kolima sa vodičem, a ispred nas, recimo, ogromna kolona ove vojske, svi su vojnici dalje unutra s puškama, i kao, budi, brate, šta ovi rade, deće, on Lise zove, ove vodičke, deće, kaže, ne, vraćaju se u kasarni, idu da razdrže oružje. Sad vidiš, recimo, 200 vojnika, 10 kamiona, pevaju i puškama udaraju ritam. Kao, čekaj, i onda mi on prepričavao, to, pošto rat traje 30 godina, građanski rat, na ostrovu koje je malo veće od Srbije, koje je devastirano ostrovo potpuno, ali šta stoji? Nijedan hram religiozni, katolička crkva, budistički i hinduistički hramovi koji su na svakih 20 metara, svuda su, bogova malih milijuna. Da. Nijedan ima geler na sebi. Ako se desilo nešto slučajno, to se odmah popravljalo. Jer, kad su upadali u gradove, kad je bilo to kao sukobi, dođu do nekog važnog religioznog mesta, kao stop, ajmo na livadu, znaš, kao, dodu na livadu i nastave da se kolju, kao. Uprkos svemu njihovim tim razlikama, kao, da. Ovo je, brate, nešto iznad nas, razumiješ? Poštuju to, pusti da. Pusti tu priču. E, to je. Znači, nije sve u svoje vreme. Da. Ta floskula je super. Tačna je, jedino što ima tendenciju kod nas, rođenih 4. marta, da nas uljuljka u to neka desit će se. Neću ja sad ništa, znaš ovo. E, to je ono što ja sebe učinim već ozbiljno. Dobro, količinu vremena. Nisam mislio, da. Kažem ti, super je to, ali ja odmah više šta je ono preispitivač u meni, odmah prepoznajem moguću opasnost šta bi se meni desilo. Kapiram. Ja bi odmah prevalio to, pa dobro, lagano ću, znaš. Nekad treba... Meni je to najteže, znaš, to ja ustanem ujutru i treba mi ono 7 minuta da se nateram kao da imam 700 stvari taj dan. Rođen si 4. marta, razumem te. Tako je, i naša drugarica jedna, Tanja će otaj. Nekad to ono, a little push, znaš, kao mala gurka ti ono, da iz te komfort zone, nekad se treba gurnuti. Ja nisam nikad u komfort zoni, o tome se radi. Ja shvataš... Tvoja komfort zona je nekomfort. Vidiš, moja varijanta i polje delovanja je haos. U haosu najbolje funkcioniš. Ali sve što sam u životu uradio, morao sam, što bi rekla čuvena pesnikinja Baby Doll, krv, suze i znoj i majčino mleko, što kažu Srbi, da propišem. I da iskašljam malo brzo. Apsolutno. Ništa nisam dobio lako. Znači, za sve sam morao sebe da guram, bodrim, da radim i kada mi se nije radilo. Da imam taj inat koji te tera da se pokreneš da uradiš nešto. I opet nisam dobijao. Onda sam shvatio, a možda treba da sednem i da sačekam da je nekada meni nešto zakuca samo na vrat. Možda? Nisam još uvijek dočekao to, ne znam odgovor. Ja imam drugi princip, recimo, dešavalo mi se, to je takav posao glumački. Imaš periode kad radiš, ne znaš gde ti je dupe, gde je glava, a onda imaš periode kad nema posla, mislim, gde tako desi se, razumiješ? Da. I imao sam to kao dve smene tih perioda, radio sam odmah na faksu, malo posle faksa i onda posle, recimo, neprijatelja filma,
Posle tog filma ništa. Ne, ništa. Jedna serica, neka nešto, neću kažem serica, serija, ali... Ja sam ubeđen da ti tad skočilo sve. Ne, naprotiv. Otišao u kan. Odnosno, 2-3 godine nisam snimio ništa. I onda sam probao da uradim jednu stvar. Vrlo često studenti zovu, znaš, za studentske predstave, studentske filmove i tako dalje, i prosto ne stižeš. U tim trenucima ja sam počeo da radim studentske stvari. Studentske filmove, studentske predstave. Prvo da ne ispadneš iz treninga, iz ritma. Drugo, na kraju krajeva, što ne bi, ja sad imam neko mrvicu više znanja ili iskustva od njih mrvicu, pa ajde probam, pa nešto ću ja novo naučiti. Iz jedne od takvih studentskih predstava desi mi se studentska predstava Pokojnik, koja se posle igrala u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, na osnovu koje sam ja dobio 10 narednih pozorišnih uloga, Deki Delić i ja opet stalno ga spominjem, koja je bila studentski ispit Igora Vuka Torbice. Treća godina, koji je posle postao jedan od najvećih pozorišnih reditelja kod nas. Ukalupljivanje koje sam spomenuo je došlo iz drugog perioda, kad sam opet nisam imao posla, 2015. godine, tako se desilo, stare predstave se izigrale, snimanja slabo, opet zovu za studentsku predstavu, zove Maksim Milošević za predstavu Ukalupljivanje, koja se, evo, šesta godina, se igra sa velikim uspehom na osnovu tog Ukalupljivanja, jer to kao nekad, znaš, pomeriš se malo, dozvoliš sebi da te, da te neke stvari kojima nisi ni razmišljao, ne bi se setio teme fudbala i antičke Grčke nikad u životu. Da. I samo, znaš, tako nekad se to pomalo desi, to kod mene tako funkcioniš. Pa znam, ali ja sam pustio isto da budem kao voda. Život to je reka. Izvini, Bruce Lee, nisam te pratio. Kao šta, nije rekao. Sad sam pustio da me malo nosi to, znaš, i da mora čovjek da očigledno sačeka, neke stvari ne mogu na silu. Znaš, doduše nisam, ne mogu reći da sam dao 100% sebe i da sam zadovoljan svojim učinkom, zato što znam dobro kako je i šta je. Da si zadovoljan 100%, to je slična vrsta problema, sad ja sam zadovoljan 100% sobom i šta je, to je to kao. Onda nema preispitivanja, onda opet postaješ onaj hiper samopouzdani bilmez. To sam prošao, ja sam bio u toj fazi, kad sam mislio svet je moj, to je to. Više nikad ne može ništa loše se dogoditi. A onda doživiš pad. Naravno, neminom. I onda kažeš, pad je let, samo kad će traje. Znaš, pa kako sad opet? Ali čovjek postane malo umoran od tih padova, pogotovo kad napuni ovoliko godina kao ja. A ja sam sad u godinama kad bi mogao da budem predsjednik države. Pa dobro, druže, ti sa svojih 74, ok, da tu prizlaš. A vi kako izgledam? Ko mladić, bre. Još malo pa ko tadi. Ko je mladić? Ja imam u stvari 23 godine. Treći put. Nego me život nije mazio, brate. Treći put. Ej, mnogo mi je drago što si došao. Ej, meni je baš drago. S tobom bi, zaista ovo mi je jedan od lepših razgovora, jer smo pričali o tako raznim stvarima. Znam da publika to nije navikla i ja bih želao da zapravo svoj podcast izmenim, da na kraju ipak ispadne onako kako sam ja zapravo u suštini i osjećao. Ali sam potpao pod uticaj... Tržišta. Pa ne mogu reći ni tržišta, ali raznih sranja. Umesto da sam gledao ovog cara, čiju ću vam knjigu preporučiti, i ne preporučiti, nego pokloniti. I to za najgrđi komentar koji ostavite na ovome YouTube-u. Ajde ovako, ko mene najviše uvredi, a najviše, evo ja biram kom ide knjiga. Ajde. Može, ali tebe? Mene, ali baš gadno. Eto, uvredite gadno Stefana, konačno mene da ne vređaju, a da dobiju nešto. Dobija knjigu Marka Marona, Attempting Normal, on je inače čuveni podcaster, stand-up komičar, ako niste gledali njegov, odnosno slušali njegov podcast, What the Fuck se zove, What the Fuck Pod, imate i njegov sajt, imate ga na TuneInu, Google Podcastu itd. Inače, izuzetan i stand-up komičar, na Netflixu oni koji su ga pratili znaju kako je duhovit, a ima i tu knjigu, unovčio je sebe čovjek opasno, ja sam slučajno naručio 4 iste knjige i dobio. Ja, to ono, kad klikneš kao nisam sigurno da sam kliknuo, a naravno s tvojim idiotom. Idiot. Već sam podijelio 2, ovo je 3, jedno sam zadržao za sebe, tako da dobijate nešto što je baš vredno za najgrađi komentar. Ti sigurno doćete ređaju? Naravno. Ali bez psovanja, jer će vas Google, odnosno YouTube, sam blokirati i to ne može. Pa vidi, čemu služe ortaci? Ja dođem, nek malo mene, brate, ovde drkaš, šta samo tebe, brate, zajebavi? To mene će svakako, ali... Pa dobro, evo ja preuzmem malo. Ali ja im čak i ne odgovaram. Pa šta ima da im odgovaram? Samo ih blokiram. I ja ću to odgovarat. E, ti možeš, pa da. Šalim se. Ja moram da budem fin. Šalim se. Znači, knjiga za vas, još jedan da kažem...
imate ovu fotografiju plakata koji sam uradio, znam da nije plakat nešto najbolje od mene, ali to je jedina moja fotografija koja imam sa stand-up nastupa, tako da zbog toga ovako izgleda. 16. aprila u 9 uveče, to je Komag dvorana, u sklopu Komag dvorane iz Čavketovog pasaža se ulazi u Lisabon bar, tako da ste pozvani da dođete i ja se nadam da ćete doći, da se nasmejemo malo sebi i drugima i cele ove stvari, da konačno pokažemo da imamo dušu. Verujte, ovo je najjači podcast, ovaj podcast, najjači stand-up do sada koji sam ikad uradio. Najzreliji tekst moj, zašto me dugo nije bilo. A mazao sam naslov Borisavu Pekiću i Saramagu, slepilo. Zašto slepilo? Valjda kapirate i sami zbog čega je slepilo. A najavi ti tvoju predstavu još jednom da mogu dokačim još jedan plakat. Ajde, 12.4. u 20 časova, Teatar Vuk, predstava Ukalupljivanje ili ti Tragedija loptanja u Srba. Nešto što stvarno nigde nemate priliku da vidite. Antička tragedija o srpskom fudbalu, pričana na jedan hiperduhovit način, jezik. Igraju neke divne kolege kao što su Marko Grabež, Strahinja Blažić, Aleksandar Kecman, Marko Mak Pantelić, rođeni brat Marka Pantelića, u predstavi o fudbalu. I režirao Maksim Milošević, sviraju Mihajlo Glišević i Ivan Pavlović Gizmo. Inače, veliki deo naše ekipe su članovi benda Koji Koji. Topla preporuka ako niste do sad slušali. I dođite, brate, u pozorište, malo košta, puno vredi. Jasno, i ponesite sendviče. Obavezno sendviče. I pitajte glumce sve šta hoćete. Da. Najavite šta mi hoćete da mi vama, evo, tu, pred vama, sad. Glumac već se nešto smiješno. Aj, zaplači. Nešto smiješno, zaplači. Ne znaš šta mi je najstrašnije? Kako naučite toliki tekst? Znaš da to bilo jedno pitanje koje sam teo te pita? Šalim se, bije to. Aj, pitaj me to sve. Aj, kako naučiš toliki tekst, brate? I bio je to Stefan Bundalo koji je otišao i napustio emisiju. Dakle, nisam jedini koji je to uradio. U svakom slučaju nije to moj gost. Ljudi, ćao, ne zaboravite me, podržite preko Patreona, link je u opisu epizode i preko PayPala jednokratnim donacijama. Hvala vam na svemu, ćao.